dve problematične stvari. Jedna problematična stvar jeste veliki broj prevaranata koji žele da jednostavno svoje, nekad čak nisu ni svesni da su prevaranti, nekad su ubeđeni da jednostavno to što oni rade je fenomenalno, ali postoji veliki broj prevaranata koji na odgovarajuće načine žele da dođu do svoje neke afirmacije, profita ili čega god. A sa druge strane, opet, mislim kad smo pomenili energiju, vibracije, postoji značajan broj populacije, pogotovo u Srbiji, koji je vrlo sklon kao okultnom. Da, da. Znači, koji je vrlo, vrlo velika sklonost prema okultnim stvarima. Znači, svugde se tu pominju iste stvari. To je neka energija. To su neke vibracije. To su neke nevidljive sile. To je nešto što ne možeš ni da razumeš, magično ali ono bilje, ipak postoji. Magično bilje, to ima na nekim sajtovima, magično bilje. Bilo šta što ima tu neku nevidljivu komponentu, neke sile koje niko ne može da dokuči ovako. Stres je neophodan za život, jer u njegovom nedostatku naš organizam ne bi bio sposoban da se izbori sa naizgled bezazlenim situacijama, poput, na primer, kratkotrajnog gladovanja ili, na primer, neke banalne infekcije. Međutim, dosta ljudi smatra da je stres naš najveći neprijatelj. I oni mogu u neku ruku biti u pravu. Zato ćemo u današnjoj epizodi duboko zaroniti u svet stresa. Zašto je stres prisutan u našem životu i kako da upravljamo njime? Sa mnom u studiju danas je Marin Jukić, magistar farmacije, doktor medicinskih nauka, odnosno neuronauka. On je takođe i vanredni profesor iz oblasti fiziologije sa humanomorfologijom, kao i rukovodilac istraživačke grupe na Farmaceutskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. On takođe je i rukovodilac projekta koji se zove Laboratorija za neurobiologiju emocija i ovaj projekat je prisutan na svim društvenim mrežama kao Nemo Science, a takođe imaju i sajt. Marine, da li nam se možeš malo detaljnije predstaviti? Ništa, ono čime se ja bavim, generalno bavim se emocijama i bavim se psihijatrijskim lekovima. Znači, nama je cilj da objasnimo kako zapravo, koji je to supstrat u mozgu koji nas tera da budemo raspoloženi ovako ili onako, koji nas tera da osjećamo emociju jednu ili drugu. I naravno, gde je to, tu su jako blizu i psihijatrijski poremećaj, zato što većina psihijatrijskih poremećaja zapravo su poremećaj raspoloženja, odnosno osjećamo se i raspoloženi smo na način na koji ne bi baš trebali da budemo i to u dosta situacija nas vodi ka nekom funkcionisanju koje je vrlo loše. Kada se to javi i kada je to toliko loše, onda imamo psihijatrijske bolesti koje lečimo lekovima. To je 10-15 lekova nekih koji se daju za gotovo sve psihijatrijske indikacije i ono što je nama cilj jeste takođe u istraživanju da personalizujemo tu terapiju, odnosno da pacijent kada se požali psihijatru ima mogućnost da dobije pravi lek u pravoj dozi. Pre nego što krenemo na ovu temu koju sam najavila danas, a to je stres, koji uglavnom je i faktor rizika za nastanak raznih bolesti, ja bih samo htela da te pitam, gde si ti to završio doktorske studije? Jer verujem da će to studentima biti zanimljivo. Samo sam to zaboravila u najavi da kažem. Pa jeste, ja sam završio doktorsku disertaciju, sam odbranio u Izraelu, 4 godine je to trajalo. To je bilo na univerzitetu Ben Gurion u Berševi u Izraelu. To je jako, eto, to je 30 km, na primjer, od Gaze. Sada je to poprilično, da kažem, trusno područje, ali tada je to bilo jako, jako su lepe bile te doktorske studije. To je studentski grad, u principu, od 200.000 ljudi. 20.000 ljudi su bili studenti od tih 200.000 ljudi. Okolo kampusa smo imali sportske centre, imali smo klubove, imali smo svašta. Tako da bilo je jako lepo tu. I radio sam tada na bipolarnom poremećaju najviše. Šta stres zapravo predstavlja? Pa dobro, ja pretpostavljam da smo mi došli da pričamo o stresu kao stanju uma ovde. Tako je. Znači, stres kao stanje uma zapravo se javlja onda kada naš organizam percipira da su zahtevi od njega veći nego što organizam zaista i intelektualni kapaciteti mogu da iznesu. Znači, klasična situacija gde je stres ispred nas jeste kada imamo, na primjer, ispit i vidimo, jel tako, da nemamo dovoljno vremena da ti rezultati budu apsolutno optimalni. Tada se stres javlja. To stanje uma je jednostavno nešto što zapravo mi označavamo i mi osjećamo kao stres. Takve situacije su u principu dobre, zato što takve situacije nas teraju da dođemo do svojih granica. Vrlo je teško bez motivacije, a stres nas jako motiviše, vrlo je teško bez motivacije doći do
takvih performansi i vrlo je teško doći do svog maksimuma. A ponekad nas stres čak natera da i povećamo te svoje performanse i da idemo iznad maksimuma i da onda kasnije to postane opet naš maksimum. Znači, stres je neki evolutivni pritisak koji nas tera da napredujemo, da se usavršavamo, da budemo bolji, da se potrudimo i tako dalje. Tako da u principu stres je izuzetno dobra stvar. E sada, došli smo da pričamo, jel tako, o stresu kao i negativnom faktoru. Šta se desi sa stresom? Stres može da bude jednostavno prevelik. Do te mere da se praktično ne može izdržati. Može biti toliko veliki da zapravo čovek jednostavno prestane da funkcioniše na adekvatan način i odustaje ili od tih stvari ili kreće da razvija odgovarajuće simptome koji sva imaju dakle, imena u psihijatrijskoj dijagnostici. Znači, ukoliko imamo takav stres koji izaziva veliku traumu, takav stres može da ostavi vrlo jasne ožiljke u budućnosti, pa to nazivamo posttraumatski stres poremećaj, jel tako? Isto tako, taj pozadinski stres može da bude toliko jak da od nas život jednostavno zahteva previše i onda u tim frustracijama mi postajemo, jel tako, mi postajemo jednostavno depresivni zato što negde osjećamo svoju nedovoljnost, što je u nekom korenu depresije. Mislim, danas, na primer, ajde da kažem, od ljudi se očekuje previše. Mislim, danas se od žena se očekuje, ne znam, da rade kao da nemaju decu, da gaje decu kao da nemaju posao, a da izgledaju i da se bave onim wellnessima kao da nemaju ni posao, ni decu, ni ništa, nego samo na to. Tako da to je neki stres koji, na primer, nama, onako pozadinski je to stres. Nije to sad nešto što će bilo koga da natera na bilo šta, ali jednostavno svaki dan tu postoji i svaki dan se dešava nama i dolazimo i u jednom trenutku jednostavno čovek se savije pod tim cijelim stresom i uđe u anksioznost, depresiju, krene da sumnja u sebe, krene da sumnja u stvari oko sebe, krene jednostavno da se ponaša na način na koji nije normalno i krene da funkcioniše vrlo loše i kasnije naravno to loše funkcionisanje produbljuje ceo taj fenotip i tu pričamo o sagorevanju, takozvani, mislim, da, stara srpska reč, burnout. Da. Znači, sagorevanje, jednostavno čovek sagori i više ne može praktično da se fokusira ni na šta i onda tako sagori. Kasnije se javljaju i depresivni fenomeni i to sve ide tim nekim putem. Znači, stres je super, ali previše stresa ili previše intenzivno ili previše dugotrajno nas zapravo košta nekih stvari. Tako. Sad, pre nego što se vratimo na sve ove stavke koje si pomenuo, ja bih samo da, ako možemo da ugrubo objasnimo našim slušaocima i gledaocima, ok, pomenuli smo stres kao stanje uma, međutim to je povezano i sa raznim fiziološkim procesima. Pa ako bismo mogli ukratko da objasnimo kako to izgleda, kako se hormon stresa, odnosno kortizol, luči i kako dolazi do te neke prekomernog lučenja hormona stresa. Ono, da na najjednostavniji mogući način objasnimo ljudima osovinu hipotalamus, hipofiza, nadbubrežna žlezda. Pa ništa, ajmo onda, znači, jedan vrlo, da kažem, vrlo uprošćen kurs iz, da kažem, endokrine, iz fiziologije. Znači, mi imamo hormon straha. Hormon straha i hormon akutnog stresa, on je adrenalin, i on nama govori zapravo da je to što se trenutno dešava jako bitno i da je mnogo važno upotrebiti što više, jel tako, resursa organizma kako bi se izborilo sa tim nečime što je trenutno prepreka. To je onaj fight or flight, bori se ili beži hormon, jednostavno. U tom trenutku naš mozak je više aktiviran, naši mišići su spremni na reakciju, srce pumpa jače, znaju svi kako to izgleda, jel tako, to se dešava. Međutim, to je jedna stvar, a postoji hormon kortizol o kome smo pričali, to je druga stvar. On je nešto malo kompleksni. Znači, mi imamo čula, ona percipiraju da je situacija oko nas vrlo nezgodna, jel tako? Znači, samo ništa se samo po sebi ne dešava, nije pretnja tu, međutim, situacija je takva da su pretnje izgledne. Znači, ako zamislite to kao jednu praćku, adrenalin je taj koji zapravo lansira na kraju taj kamen, ali kortizol je taj koji nateže praćku. Znači, on nas čini spremnim za situacije koje će u jednom trenutku postati izazovne po nas. Tako da imamo, na primer, situaciju u kojoj taj kortizol, znači ništa se ne dešava, ali mi smo jednostavno napeti, mi očekujemo problem, mi očekujemo izazov. I zapravo to je hormon koji se poprilično povezuje sa zapravo još jednim psihijatrijskim, kliničkim, dijagnostičkim imenom koje se naziva anksioznost jednostavno. Ukoliko smo stalno napeti i ukoliko stalno očekujemo neku opasnost,
I ukoliko to preterano, naravno, to dobija svoje kliničko-diagnostičko ime u psihijatriji koje se naziva generalizovani anksiozni poremećaj. U kome, i to je jednostavno stanje, u kome ne funkcionišemo normalno, u kome i stvari koje su bezazlene percipiramo kao pretnju, u kome svaki izazov jednostavno percipiramo kao atak na nas i gde počinju ljudi da funkcionišu na jedan drugačiji način. Agresivnost je izražena, promišljanje je lošije i tako dalje jednostavno. Svi, kažem, toliko je prevalentno ovo, toliko se dešava okolo da jednostavno svako praktično već može i sebe može da se prepozna u nekim situacijama. Da. To znači da kada su nam povišeni nivoi kortizola, ne fiziološki, odnosno zbog stalno tih nekih stresora spoljašnjih, znači da mi mnogo burnije reagujemo na neke situacije koje možda i ne bi bile toliko stresne, kao što si sad rekao, lošije promišljamo. I da, ja se vrlo dobro pronalazim u tom opisu, nažalost. E sad, kortizol kao hormon stresa, ja moram malo da se vraćam i na te stavke koje nisu samo, koje se ne odnose samo na psihijatriju, nego i na generalno uticaj kortizola u našem telu. Svi ga smatraju hormonom stresa i svi smatraju da je on toliko negativan. I sad ti si u najavi, sad u onom prvom izlaganju, već pomenuo koliko to ima dobrih stvari. I ja bih samo pomenula kako kortizol ima brojne uloge i u metabolizmu ugljenih hidrata, proteina, masti. Takođe ima ulogu regulacije imunog odgovora. Sad mi ti pomozi, dopuni me šta je još tu dobre uloge kortizola. Pa kao što si rekao, kompleksno je. Da, veoma je kompleksno, kompleksan hormon da bismo ga sad tako laički opisali, ali sigurna sam da možemo još nešto da dodamo. Pa evo, stavili smo ga kao prvo vrlo negativnog, ali zapravo sve što se nalazi u našem organizmu nije ni pozitivno ni negativno, već je samo tako. Ono je napravljeno da bi nama pomoglo da funkcionišemo u nekim situacijama. Naprimer, kortizol, kažemo, šta je prirodno? Prirodno je da se on povisi posle buđenja, da nas prati neko vreme kroz dan, da onda opadne i da dok spavamo bude na vrlo niskom nivou. Naprimer, to je evolutivno. Mi smo vrlo malo, mislim, evolucija, veštačka inteligencija, kompjuterska revolucija, sve je to nas gurnulo mnogo napred, ali biološki naš materijal je takav da on praktično nije odmakao mnogo od pre 10.000 godina kada smo svi živeli u pećinama i kada smo jurili jednostavno životinje da ih uhvatimo da bismo imali šta da jedemo. I ono što kortizol kaže jeste, sada je dan, sada je vreme da se pokažeš, da odeš, da uloviš tog jelena da bismo svi imali da jedemo, a onda posle kada dođeš kući i kada, jel tako, se vratiš, onda ćemo polako da jedemo i onda, jel tako, nije potrebno biti toliko spreman na to. Tako nas i kortizol kroz svaki životni jednostavno tok ne postoji. Postoje, dakle, periodi kada treba jednostavno pokazati se, kada treba biti aktivan i postoje periodi kada se treba odmoriti posle tih perioda aktivnosti i nas kortizol zapravo usmerava kada je jedan period, kada je drugi period. O negativnim dejstvima kortizola pričamo upravo u onom trenutku kada je stalno bitno. Znači, ako mi imamo 10 dana i svaki sekund je bitan i stalno smo pod nekom tenzijom, jednostavno pregorećemo, to ne može biti tako dobro. Mislim, naš kortizol, on ne zna, on samo daje ono što, zapravo on samo rezultat onoga što mi percipiramo. Mi percipiramo da je stalno nešto bitno, je li tako? Idemo na posao, pa sad idemo negde, pa radimo nešto i non stop neko takmičenje, non stop neki haos. Da. I u takvim okruženjima jednostavno mi dolazimo do situacije da i kada dođemo da zaspimo, sada toliko imamo toga što se desilo da procesuiramo da više ne možemo ni da spavamo. Sada kortizol kaže, čekaj, mora ovo da se procesuira, ovo je sve jako bitno i mi jednostavno ne prospavamo noć. Ne može da bude dobro. Da, samo što, eto, nažalost, kortizol ne razlikuje situaciju, na primjer, kada nas juri neka životinja ili da li treba da pošaljemo možda neki ne tako bitan mail, ali našem poslodavcu je to jako važno i to je isto veliki nivo stresa za nekoga, kada nažalost. Kada nas pojuri životinja, to je adrenalin. To više nema veze sa kortizolom. Znači, kortizol je taj koji nas sprema za takvu situaciju. Znači, tera nas da budemo pod, jel tako, pod visokom borbenom gotovošću zato što nešto može da se desi. To je kortizol. A posle toga kada se nešto zaista desi, tada imamo adrenalin i adrenalin je jedna zaista vatrena lopta kroz organizam koja prolazi i koja ne pita nikoga ni za šta. Međutim, adrenalin može da traje nekoliko minuta. Tako da, je, u principu njegovo poluvreme eliminacije je 5 minuta i vi već posle kogod jednostavno dođe do situacije da
Da jednostavno posle adrenalina se oporavlja, zna da vrlo brzo to dolazi. Kod kortizola je to malo teže. Njegovo poluvreme eliminacije su veće, jel tako, sati. I ako smo mi napeti, ako smo tako raspoloženi, jel tako, treba nama dosta vremena da se opustimo da bi jednostavno bili u nekom opuštenom, opuštenom vidu funkcionisa. A na koje sve delove mozga onako primarno utiče ovaj kortizol, visoki nivoj kortizola, na koje delove mozga? Pa tu imamo nekoliko stvari. Da bi, ajde da napravim samo mali jako uvod, zato što jednostavno da bi ljudi sve razumeli. Znači, mi sve što vidimo oko nas i sve što se dešava, mi prvo vidimo našim čulima. Pored čula imamo našu memoriju. Znači, nama informacije potiču ili iz naših čula ili iz naše memorije. I sada mi te informacije sve treba da obradimo da bismo videli koliko je, jel tako, jedan trenutak stresan, a koliko nije. I onda u takvim situacijama mi dolazimo samo do odgovora šta se dešava. E sada, strukture u mozgu koje služe da bismo ovo uradili, ima ih nekoliko. Znači, najbitnija je svakako hipokampus. Ona sve te informacije, ta struktura zapravo integriše i pravi nam kontekst. Nama, ne plašimo se mi konkretne stvari, mi se plašimo konteksta. Mislim, dao sam i dosta puta primjer na predavanju, kontekst, ukoliko ja čujem neko lupkanje, to je sada u ovim neutralnim, jel tako, okolnostima poprilično nevažno. Međutim, ukoliko to čujem u mračnoj ulici dok se vraćam kući, ja već slušam šta se dešava po gradu, to je haos, jel tako? Znači, ne znam, jednostavno druge se stvari dešavaju. Znači, mi ne reagujemo na ni ništa posebno. Mi reagujemo na kontekst koji smo mi naučili da predstavlja opasnost i da je loša. Ukoliko dođemo do takvih situacija da jednostavno da povežemo sve to sa opasnošću, mi više ni ne upotrebljavamo više nervne centre, nego upotrebljavamo nešto drugačije centre. Druga struktura, znači ovo je bila hipokampus koja integriše i koja posle toga šalje to na obradu višim centrima. Jedna druga struktura detektuje opasnost. Znači, ukoliko je tu opasnost, ona zapravo gasi sva ova promišljanja i direktno, jel tako, šalje signal da se sintetišu i adrenalin i kortizol i sve to, ta grupa zapravo jedara se naziva amigdala. Znači, amigdala je jedan kompleksan sistem u našem mozgu koji jednostavno sabira sve to što smo mi dobili i šalje dole, jel tako, nižim centrima da oni prave hormone koji će nam onda omogućiti da reagujemo na stres. I kada se to desi, onda mi više ne promišljamo, nego jednostavno instinktivno reagujemo. Mislim, ukoliko vas juri lav, nema tu šta sad da se razmišlja, jel tako? Samo ima da se beži, znači nema tu sad integracije i razmišljanja. Samo treba, jel tako, se fokusirati na to što brže pobeći. I u takvim kriznim situacijama, jednostavno naši ti viši centri kojima vrlo lepo u nekim mirnim situacijama promišljamo, se gase, a pale se ovi, jel tako, alarmni sistemi, i ceo organizam kreće da se modifikuje na taj način da su promišljanja brza, da se odluke moraju donositi brzo. Znači, nemamo sada mi, nismo u udobnosti svoje sobe pa ćemo da vidimo da li nam je bolje da radimo ovako ili onako. Ne, mi smo sada u kriznim situacijama i moramo reagovati odmah. Ali to je sada u fiziološkom funkcionisanju? U svakoj organizam se u toku već jednog dana suoči sa nekim situacijama koje su malo onako nezgodne. Da. I u tim situacijama ne treba, jel tako, mnogo sad promišljati, nego treba jednostavno izvući sebe iz tu situaciju. To je vrlo, vrlo to fiziološki. Jeste, ali kako nekad da mi razlučimo šta je to toliko opasno, jer mi se čini da smo toliko pod tim nekim stresom, kako mi to danas nazivamo, to ću nam ti detaljnije objasniti, da reagujemo tako sa tom amigdalom i na situacije na koje inače ne bismo trebali tako da reagujemo. Kao da je previše aktivna amigdala, je li to uopšte moguće? Pa moguće je, mislim, mi možemo ceo dan da funkcionišemo pod nekim stresnim režimom i da ceo dan negde jurimo. Da, to sad nije dobro zato što nas iscrpljuje, ali to možemo da uradimo, to se dešava ponekad. Je li tako, postoje dani koji su zaista takvi. Međutim, onog trenutka ukoliko 365 dana 355 postane takvo, to više prestaje da bude, je li tako, prestaje da bude nešto što je dobro i počinje da bude nešto što može da, što iscrpljuje naše resurse, što nas iscrpljuje. I ne poboljšavaju se stvari kako smo stariji i stariji, jel tako? Tako da u principu u nekom trenutku dolazimo do vrlo nezgodnih jednostavno stvari. A ja bih se vratila opet na pozitivne aspekte stresa, da to malo detaljnije objasnimo kroz neke primere.
I ja sam čula za termin koji se zove hormeza. Da li sam dobro shvatila da je to termin koji opisuje da pozitivni, da mala količina pozitivnog stresa utiče dobro na naše funkcionisanje i performanse? Pa, apsolutno, apsolutno. Mislim, imate one stare poslovice. Mislim, stara poslovica je dokoni mozak je đavolje igralište. Znači, ukoliko jednostavno vi nemate neke izazove koje, ako nemamo izazove koji su takvi, mi dolazimo do nekih, jel tako, mi krećemo, naš mozak sam kreće put neke autodestrukcije. Znači, jako je dobro da mi imamo cilj ispred sebe, izazov ispred sebe, koji će nas nekad staviti u nekad u neku nelagodu i mi dolazimo onda do optimalnog funkcionisanja. Dok, na primjer, kada imamo neke situacije u kojima smo potpuno, jel tako, ušuškani i opušteni, vremenom ćemo se zaista i ulenjiti i ono što smo i umeli da radimo više u jednom trenutku nećemo umeti. Znači, stres je evolutivni pritisak koji nas tera da budemo bolji svakim danom. I to je nešto što je u principu dobro. Da, to me sad asociralo na situaciju sa poslom gde starije generacije uglavnom govore sedi tu, ćuti i uživaj, nemoj da se buniš ako nemaš mnogo izazova na poslu, a mi mladi, mlađe generacije samo jurimo nešto zanimljivije, nešto bolje, nešto interesantnije, izazovnije, tako da sad imam i opravdanje za to. Jer čini mi se kao da to kada smo ušuškani da jednostavno izgubimo volju i to postaje nam dosadno i onda kreću razni neki drugi, da se manifestuje to na neki drugačiji način, ali to je jako teško objasniti starijim generacijama, da smo mi mladi, pa mislim da su i oni tako, morali su da se bore sa raznim izazovima da bi nama obezbedili ovo gde smo, ali oni sad ne razumeju ovaj novi, moderniji način života. Pa ja mislim da su i oni imali istu situaciju kad su oni bili mladi, a neki stariji su njima govorili sedi polako. Da, da. Tako da ja ne mislim da je to nešto sada karakteristično za ovaj moment, mislim da je to karakteristično za mladost i za starost. Jednostavno, mnogi ljudi u nekoj starosti dođu do situacije gde jednostavno više ne žele promene. Ma bile pozitivne i negativne, zato što jednostavno oni su formirali, jel tako, svoj neki sklop vrednosti u glavi koje ne žele da se promene, ne žele jednostavno da idu, da vide nešto drugo, da vide nešto drugačije, dok opet osobina mladosti je veća radoznalost i onda prirodno je da što je čovek mlađi, to više želi te neke stvari da proba, nešto novo da vidi, nešto novo da ovo, i to sad sa aspekta nekoga ko to ne želi izgleda jezivo. Da. I isto tako sa suprotne strane, mislim, ukoliko neko mlađi gleda to, pa čekaj, ti ne želiš ništa, ti ne želiš nigde, i to isto izgleda jezivo. Da. Tako da u principu samo je stvar u razumevanju jednostavno jednog i drugog stanovišta, gledišta. Nekada je dobro zakočiti, nekada je dobro dati gas, zavisi od situacije na putu. Slažem se, apsolutno. Ali kako se sve taj stres može manifestovati? Imamo akutni stres, hronični stres, i kako taj hronični stres dovodi do pojave? Najbolje bi bilo da danas samo pričamo o anksioznosti i depresiji, jer to većina ljudi je čula za te psihijatrijske poremećaje. Da, pa akutni stres... Da damo neke plastične primere. Akutni stres je izazov koji je stavljen ispred nas i koji sada moramo uraditi. Znači, jednostavno našli smo se u situaciji koju treba da rešimo na neki način, i to je to. On može biti i akutni, i hroničan stres može biti većeg i manjeg intenziteta. Znači, akutni stres u principu je poprilično, jel tako, dobar u smislu da nas gura. Znači, dobro je da svakog dana imamo dovoljno, jel tako, stresa da bismo mogli da jednostavno sebe unapredimo. Ali ukoliko postane previše veliki, znači ti stresovi, imate slučajeve, na primjer, da je toliki stres da ljudi za jedan dan osede. Mm-hmm. Imate takav fenotip. Ja sam mislila da je to mit. Pa nije, ali da. Ne sedi se, ne možemo da osedimo direktno da nam se promeni boja kose. Mm-hmm. Međutim, od tog trenutka jednostavno te vlasi gube pigment. Mm-hmm. Polako. Da, znači, da, da. To, i to je tačno taj jedan preloman trenutak gde se to desi. Znači, imate takvu situaciju, kažem, neće se nikome, mislim, nije to kao u crtanom filmu, da, pa sad odjednom dlake postanu bele, to jeste mit, to se ne dešava. Međutim, tako sam i zamislila ovu situaciju. To se ne dešava, ali ono što se desi jeste da jednostavno takve stvari ostavljaju traume, to su traumatični događaji, mislim, ali to je veoma veliki stres koji je neko preživeo, znači to su, kažem, smrti bliske osobe,
neka izuzetno velike opasnosti koje su bile životno ugrožavajući i tako dalje su odmah, jel tako, odmah tu padaju na um. A što se hroničnog stresa tiče, hronični stres je tu kada imamo, jel tako, kada nemamo dane praktično bez stresa. Kad je non stop, kad su nam jednostavno životi previše pretrpani i mi pokušavamo da uradimo previše sa premalo. Ono što mora da se desi u tom trenutku, ili ćemo povećati svoje kapacitete da bi došli na taj nivo da možemo sve to da obavimo, ili ćemo smanjiti to što svaki dan želimo da obavimo, znači ili ćemo smanjiti ambicije, ili ćemo povećati kapacitete, ili malo od jednog ili malo od drugog. Međutim, ukoliko ostane tako da su ambicije ogromne, a da su kapaciteti mali, mi ćemo doći do situacije gde bivamo frustrirani non stop. Jednostavno, to neće uraditi ništa nego napraviti još jednu frustraciju u nama. I tu se javlja depresija. A anksioznost je tu zbog toga što ne stižemo, jel tako, sve to da uradimo zato što smo jednostavno sebi zadali previše. Mm-hmm. A da li misliš da ovaj novi, moderan način života utiče, mislim, na razne aplikacije, dostupnost informacija, na infodemiju, preopterećenost i tačnim i netačnim informacijama, da utiče na taj hronični stres? Sve je nekako hitno, bitno, sve se crveni. Ja kad pogledam moje ono sanduče za e-mail, to su hiljade i hiljade nekih mailova nepročitanih, starih. Ne mislim na poslovni mail, nego na privatni. Takođe sve te društvene mreže. Da li to koristi našu amigdalu? Da li oni što su napravili te aplikacije tačno znaju ko smo mi i kako funkcionišemo i samim tim nas bombarduju tim informacijama kako bismo više konzumirali to, a s druge strane dolazi do tog povećanja nivoa stresa? Pa, apsolutno. Mislim, mi dolazimo, da, infodemija. To je jedna, eto, reč koju sam ja sada, eto, prvi put čuo. Mm-hmm. Mislim, može da se tako kaže. Znači, imamo jednostavno dostupnost mnogim stvarima. I danas, to je zapravo taj pozadinski stres. Znači, ništa nama ne znači informacija šta se dešava na frontu između Rusije i Ukrajine. Praktično nam ništa ne znači. Ništa za nas ne znači informacija šta se desilo, ne znam, na nekom sportskom događaju. Ništa za nas ne znači informacija šta se desilo okolo u Crnoj Hronici. Ali opet te stvari jednostavno mi apsorbujemo i idemo za njima, zato što te stvari su dosta, dosta komplikovane i dosta, povlače našu pažnju. Tako da, ako imamo takvu jednostavnu situaciju, to nam sve dan je ograničen i vremenom i našim intelektualnim resursima koje možemo da uložimo u naše probleme, odnosno rešavanje istih. Znači, dođemo do situacije gde jednostavno dan prestane da bude dovoljno dug i gde onda po prirodi stvari i stvari koje nisu bile problem postaju problem zato što imamo manje resursa da se sa njima izborimo. I onda dolazimo do toga da jednostavno ulazimo u taj mod preko amigdala, a ne preko mm-hmm. hipokampusa. Znači, preko hipokampusa mi ćemo da to povežemo, promislimo, rešimo. Preko amigdala nama je hitno i mi moramo to da rešimo odmah, pa i prihvatamo greške, jel tako? Znači, zato što naše emotivno i afektivno reagovanje je podložnije mnogo greškama nego promišljanje. Ako promislimo, ako lepo napravimo, mnogo je manja šansa da ćemo pogrešiti u bilo čemu. I da, ovo koriste mnogi, jel tako, oglašivači. Mislim, jednostavno, najjednostavnije jeste, ovo se koristi u agresivnom marketingu. Dakle, ukoliko mi želimo da nateramo nekoga da kupi nešto, taj čin kupovine je jedan trenutak, jel tako? I sada mi dolazimo i napravimo cele okolnosti tako da je ta kupovina izuzetno hitna, da se tu nešto dešava, da ćemo propustiti nešto, da ukoliko ovo mi napravimo tu kupovinu, kasnije nama posle 10 dana postane jasno da je to bila glupa odluka kada promislimo. Ali tada je već, jel tako, se to desilo i to je kasno. I postoje čitavi mehanizmi koje softver pokreće nekad i ljudi jednostavno vide to, koji su tu da nama jednostavno izmame našu pažnju i da nas ubace u taj mod gde oni zapravo, gde mi nemamo vremena da promislimo i na taj neki način to je zapravo prevara u suštini. Mislim, treba da date čoveku da promisli, vi mu ne date da promisli, nego hitno, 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 on napravi odluku koju možda inače da je promislio ne bi uradio, ali je li tako neko je ostvario profit? Znači, to je ono što se dešava definitivno danas i živimo u tom dobu. Da, i vrlo je lako da se svi zakačimo za te reklame i sad meni uvek padaju na pamet stariji ljudi jer njih zovu tako i pričaju im, obećavaju im neke dušeke što leče sve i svašta i onda meni to toliko žao s jedne strane zato što to
aktivira im se amigdala, a ne hipokampus, a s druge strane, ja sam prva koja se upeca na sve te reklame, sad malo racionalnije pristupam kupovini, ali jako se lako, mislim, lako je nama svima da kažemo jeste, da, to je marketing agresivan, ali onda kad mi se upecamo na to, onda kao kako sam mogla. I iznova to uspeva iznova. Tako da svaka čast timu koji to radi. Pa i nastaviće da uspeva. Mislim, samo je, svakom je uspeo. Mislim, i ja i svi živi. Mislim, jednostavno da. Svako nekad sebe može da vidi u situaciji gde je odreagovao impulsivno i gde je posle zbog toga zažalio. Da. Mislim, ono što je važno jednostavno sagledati na miru sve te situacije, videti šta se desilo, malo bolje razumeti sebe da. I pokušati da se što manje, jel tako, prevaranata će biti, pa će biti. Mislim, neće oni nestati, niti su, mislim, bilo ih je pre 500 godina, tako bit će je. Ih i za 500 godina. Nije to sada ništa novo, ali ono što mora jednostavno da se vidi jeste koji su to zapravo okidači koji... Znači, jednostavno razumeti sebe, zato što platforme i softveri ulažu popriličan napor da nas razumeju šta mi zaista želimo. Da. I nekad su te stvari i dobre, jednostavno, ukoliko imamo marketing toga što nama treba. Ako želimo da uradimo jednu stvar, dosta je dobro da se nama lansira, jel tako, čitav dijapazon ponude tih stvari koje nama objektivno trebaju. To je dobra stvar. Mm-hmm. Međutim, ono što je loša stvar jeste kada dođemo pred crni petak i onda dolazi i onda jednostavno mislimo kao ovo je samo jedna nedelja i onda zapravo izgubimo kompas šta koliko vredi i šta nama uopšte je potrebno, što je najgore od svega. Znači, ne znam, da li bismo mi ovo kupili da nije crni petak? Ako je odgovor ne, pa ne treba ga kupiti. Da, ali eto sad mi pada i na pamet zašto se baš zove crni petak. Mislim, grozno zvuči sad kad to nešto bi trebalo da bude lepo, a ono je crno, onako, hitno, bitno, mračno, katastrofa. Pa dobro, ali to je napravljeno, mislim, to je napravljeno zato što kompanije žele da potroše svoje lagere i da. Jednostavno tada će dati to u bescenje i tako je to i nastalo u nekom trenutku da bi završili poslovnu godinu. Yes. Međutim, to se vremenom kao i sve pretvorilo u neki jedan vid prevare. Znači, zapravo nije prevara. Neke kompanije i dalje to rade. Oni rešavaju se svojih lagera i to ćete naći jeftino. Ali neki su jednostavno odlučili i strateški planiraju taj događaj kao jednu prevaru, jel tako? Da. Pa onda stave sve da bude 5 puta skuplje i onda to bude samo 2 puta skuplje tada i ljudima se čini arbitrarno da su oni dobili nešto u suštini. Da. Da rezimiramo, kada je kupovina u pitanju, ne koristite amigdalu, odnosno impulsivne odluke, nego hipokampus. Polako udahnite, saberite se, to jest saberimo se, pa tek onda u kupovinu. Jeste, čuvajte hipokampus i on će čuvati vas. E, odlično. Vodit ću se time u buduće. Pominjali smo anksioznost i depresiju i samo bih da napomenem ljudima da u našem sestrinskom podcastu koji se zove 2,5 psihijatra, depresija i anksioznost su baš detaljno obrađene. Mi ćemo sada se vratimo na tu temu, ali eto, čisto da znaju koga još detaljnije zanimaju ova dva psihijatrijska oboljenja. Ja sam se dobro izrazila. Da, psihijatrijska oboljenja, psihijatrijske bolesti, jednostavno, dijagnoze. Da, jer ne znam nikad da li je stanje, oboljenje, malo plašim se da izgovorim to danas, jer sad je sve to osetljivo poprilično. Ali kada smo pomenuli već anksioznost i depresiju, na fakultetu u okviru vaše radno-istraživačke grupe vi imate razna istraživanja baš na temu ove dve bolesti, je li tako? Jeste, mi ono što radimo... Kakva su najnovija saznanja? Pa ono što mi radimo u principu nema toliko mnogo veze sa samim fenomenom, odnosno sa depresijom i anksioznošću. Mi znamo da se jedno i drugo leči sa lekovima koji u principu su dosta stari, nastali su kao alternative nekoj terapiji koja je napravljena kliničkim observacijama pre 30, 40 i 50 godina i svi ti lekovi imaju za cilj da jednostavno povećaju neurotransmisiju jednog od tri biomolekula koji se nalaze u mozgu. Jedan je serotonin, drugi je dopamin, treći je noradrenalin. I jednostavno ono što se tumači po nekim teorijama jeste da zapravo depresija nastaje kao nemogućnost tih nekih viših centara da prime adekvatnu signalizaciju o ovim molekulima, gde će onda pri nadoknadi tih molekula mozak krenuti nešto bolje da radi i nešto bolje da procesuira te informacije i da jednostavno izađe iz tih beskonačnih petlja i anksioznosti i depresije. Jednostavno izlazimo onda iz toga i na taj način nam ti lekovi pomažu. Znači, mi se bavimo tim lekovima i ono što generalno radimo jeste pokušavamo da
na najprostije moguće načine personalizujemo terapiju. Šta sad znači personalizowana terapija? To znači da ukoliko jedna osoba ima 100 kila i ima izuzetno efikasnu genetski kodiranu predispoziciju da metaboliše neki lek i da ga izbaci, da njemu treba puno veća doza istog leka da bi dobila isti efekat kao osoba koja, na primjer, ima 60 kila i ima genetske neke defekte na enzimima koji metabolišu taj lek. Znači, i jedna i druga osoba treba postići istu koncentraciju leka u mozgu, samo što jednoj treba tri puta više nego drugoj. Ono što se dešava, da kažem već decenijama, jeste u psihijatriji, jeste taj, na početku je to bila reklamna kampanja za fluoksetin, za jedan od, da kažem, prvih antidepresiva, to je one size fits all, znači na engleskom. Što će reći, svakom pacijentu možete dati jednu istu tabletu i to je jednostavno, to će svima pomoći na jednak način. Vremenom se ispostavilo da to nije tako i da ta doza zaista radi nešto i da nije moguće dati jednu tabletu svima, pa tako i danas i taj fluoksetina i sve ostale lekove imamo u više doza, znači imamo vrlo niske doze i vrlo visoke doze. Nekome je dovoljna već niska, znači to je ona osoba koja, jel tako, koja je jednostavno nešto manje telesne mase, pa jel tako, zamislite to kao jednu čašu, ukoliko imate čašu, ne znam, u kojoj treba da stavite jedan lek, ako stavite tabletu, ono će se rastopiti i bit će ta koncentracija. Da je ova čaša pet puta veća, mi bi trebali da stavimo pet puta više leka u tu čašu da bismo došli do situacije da taj pacijent u mozgu ima istu količinu leka. Tako da imamo i to, a i drugačiji pacijenti jednostavno drugačije metabolišu taj lek. Tako da mi dolazimo uvek do situacije da moramo da procenimo sve te stvari kod pacijenta. Kako mu radi jetra, kako mu rade bubrezi, koliko će brzo onda metaboliša taj lek, kakva mu je genetika, i da jednostavno predvidimo to. E sada, ono što se dešava kod nas u laboratoriji, znači ljudi su shvatili mnogo jednostavniji način da sve to urade. Hajde da lepo nekome izvadimo krv i izmerimo koliko leka tu ima. Jel tako, zvuči poprilično naivno, ali ono što je jako loše jeste da kod nas ovde u Srbiji još uvek vrlo su štureti. Mislim, vi praktično ne možete ni za kakvu naknadu da dođete kod nekoga i da vam on izmeri i kaže vam, e, imate toliko leka, zato što te koncentracije koje treba da se dese u organizmu, to je poznato. Ljudi su jednostavno istraživali i znaju, na primer, da za escitalopram je potrebno od nekih 25 do 50 mikrograma po mililitru jednostavno te supstance, znači to se zna. E sad, ukoliko vi izmerite sve to i vidite da pacijent ima 10, sasvim je jasno da doza treba da se poveća. Međutim, vi to ne možete danas da uradite i zapravo jedna od stvari na kojima trenutno radimo jeste da uspostavimo tu metodu da to može da se uradi u Srbiji. Zaista, evo, i bit će i pilota, tako da neka mi se slobodno neko mailom javi ako ima nekoga ko konzumira neki od psihijatrijskih lekova. Ostavit ćete mail u opisu videa. Jeste, neka mi se javi jednostavno na mail i postoji mogućnost da u nekoj od pilot faza tog programa jednostavno dođe, izvadi krv i da mu se to jednostavno obavi. Trenutno to nije moguće uraditi praktično u Srbiji. Mi težimo ka tome da to omogućimo i nadam se da ćemo za nekih godinu dana imati rešenje gde će svaki pacijent moći jednostavno da dođe i da jednostavno da to bude u spektru nekih biohemijskih analiza. Znači, to je jedan deo, znači merimo koliko ima pacijent leka u krvi, pa vidimo da li treba više ili manje, poprilično jednostavna, je li tako, metodologija. A druga stvar koju takođe pokušavamo da uradimo jeste da idemo jedan korak još i napred, pa da na osnovu parametara koje možemo da dobijemo genetskim istraživanjima, znači jednostavno genotipiziramo pacijenta za odgovarajući gene, to su za psihijatrijske lekove, konkretno enzimi CYP2 C19 i CYP2 D6, postoje pacijenti koji jednostavno imaju takav genotip da ova dva enzima, znači postoji na primjer defektan alel za jedan i za drugi. E sad, ukoliko imamo, jel tako, dva hromozoma, pa neki pacijent nosi dva defektna alela, on zapravo i nema taj enzim. I na primjer, ovo se dešava u slučaju 3-4% pacijenata za CYP2 C19. E sad, lek escitalopram se metaboliše preko tog enzima i ovakvi pacijenti će imati 3-4 puta povećanu koncentraciju leka, a piju normalnu dozu i oni su vrlo osetljivi na taj lek.
I neki pacijenti će se prepoznati sami jednostavno da, meni je ovaj lek ne prija, osetljiv, a možda se na osnovu jednog prostog genetskog testa, jednog prostog PCR-a moglo to videti unapred. Tako da to je sledeći korak. Znači, merimo naravno koncentraciju leka u plazmi, ali pre nego što pacijenti popije lek, možda na osnovu tih genetskih analiza i analiza stanja jetre, bubrega, telesne mase i svega ostalog, mi možemo već da prognoziramo jako lepo gde će pacijent da bude, znači da li mu treba više ili manje, a onda posle, kada pacijent posle nekoliko nedelja dođe do ravnotežnog stanja, onda jednostavno izvaditi krv, proveriti to. Znači, ne mogu da vam opišem koliko bi ovo bilo bolje za pacijente za pacijente pre nego sadašnja praksa gde se jednostavno praktično svako doziranje je eksperiment na pacijentu. Znači, vi uzimate neku dozu, titrira se na više, na više, na više, negde tu pacijent kreće ili da odgovara ili da pokazuje toksične efekte leka. Zbog kojih često pacijenti i odustaju od terapije na svoju ruku, nažalost, zbog neželjenih efekata leka. A ja ću da kažem da je postoji još jedan veći problem. Pogotovo kod psihoze, kod pacijenata koji pate od šizofrenije. Dođe psihijatar do neke doze i onda dođe do proprilično visoke doze. Pacijent već kreće da ozbiljno pati od neželjenih efekata, ali lek radi. Sad, psihijatar ne zna koliko tog leka ima u krvi. Možda ga ima previše, možda ga ima tačno kako treba, ali zna sigurno jednu stvar, da ukoliko smanji dozu, taj psihijatar rizikuje da mu pacijent potpuno uđe u psihotičnu epizodu i napravi stvarno veliki problem, gde i sudski to može posle da se upotrebi protiv psihijatra kao uzrok gde je psihijatar svojom odlukom smanjenja doze implicirao neko nasilje ili nešto što će da se desi. I onda psihijatar jednostavno kaže da li ovaj pacijent pati od neželjenih efekata, pati, da li lek radi, radi, da li da mu smanjim dozu i poštedim ga neželjenih efekata, pa razmisliću. Da. A u suštini moglo se izmeriti koliko leka, jel tako, ima u krvi, da. Jel tako, jednostavno znati to. Tako da to su poprilično jasne situacije. Isto tako, u takvim situacijama, kad to dugo sve traje, pacijent u nekim situacijama, to što si i rekla, u jednom trenutku dolazi do situacije gde kaže, ok, mislim, ovi neželjeni efekti su gori od bolesti same, tako da ja ću prestati ovo da pijem, baš me briga šta kaže bilo kakav psihijatar. Da. I to se isto dešava. Kada govorimo o anksioznosti, na primjer, ili depresiji, veliki je broj ljudi koji imaju ova oboljenja. I sada, ono, u razgovoru sa ljudima, rekli su mi da pokušam da obradim tu temu, zato što, na primjer, uglavnom ti lekovi koji se koriste za anksiolitici i ti antipsihotici se koriste koji se koriste ovim stanjima kao neželjeni efekat, na primjer. Čak i u manjim dozama imaju gubitak libida, porast telesne težine. Sad ja neću ovde, jer pričamo uopšte o ovim lekovima, pa kad budemo obrađivali grupe lekova, detaljno ću posvetiti i tim neželjenim efektima. I koliko njih meni kaže, jo, ja ovo pijem, ali ja ne želim ovo da pijem zato što moj kvalitet života nije isti kao pre. I to, na primjer, ako govorim o ovim najblažim situacijama, gubitak libida, ljudi zbog toga, naročito muškarci, ostavljaju terapiju na svoju ruku. Čak pa ne žele ni da razmatraju terapiju, jer tu idemo i u onu stranu koja se zove sad, ne znam da li postoji srpska riječ za to, pill shaming, da zbog nekih stvari koje su poznate ljudima sa interneta i onim, svako može da nađe neželjene efekte ovih lekova u uputstvu za pacijenta, neće uopšte ni da krene sa terapijom ili odlaže to do nekog momenta kada dođe do već nekog stanja koje je loše, veoma loše za osobu. Pa dobro, mi se ovde ajde nalazimo, mislim, u urbanoj sredini u Srbiji. Međutim, Srbija nije samo krug dvojke, jel tako, da, u da. Beogradu. Srbija je nešto mnogo više od toga. Tako da vi imate situaciju gde jednostavno u nekim urbanim sredinama, da kažem, neka psihijatrijska nega je prihvaćena, dok u nekim drugim sredinama postoji velika stigma i veliki, jel tako, veliki otpor prema tome da se ode kod psihijatra, jel tako, zato što taj koji bi otišao kod psihijatra je već izložen odgovarajućim nekim situacijama, već dobija pečat, a taj pečat niko ne želi za sebe. I pogotovo ako želite, jel tako, da napravite anksioznom ili depresivnom pacijentu problem u životu, stavite njemu još jedan pečat. To je jako lep način da mu napravite izuzetno veliki problem u životu. Niko to ne želi. Jednostavno dolazi se do toga da praktično kada se već pacijent javi psihijatru, da je to već ogroman podvig, jel tako, da je to jedna stepenica koja je bila ogromna i koja je vrlo teško bilo prevazići. Znači, ljudi generalno imaju odbojnost
od tih lekova. I onda, i kada mi od tih lekova bude bolje posle nekog trenutka, oni dođu do situacije da ja više ovo ne želim da pijem, zato što percipiraju da ukoliko piju taj lek, oni zapravo su bolesni i imaju jednostavno otpor prema tome. Onda na svoju ruku prestaju da piju lek, nekad se simptomi vraćaju. Da, nekad i sindrom obustave nekih antidepresiva. Može da se desi i sindrom obustave, može da se desi svašta, tako da jednostavno dolazimo do situacija koje su vrlo komplikovane za svakog pacijenta. Međutim, ono što je savet, evo, iz ove pozicije koje ja nisam ni psihijatar, niti kliničar, niti viđam pacijente, ali jednostavno verujte zdravstvenim profesionalcima. Mislim, pacijenti znaju kako im je, znači društvo pacijenata ovde, to nažalost još uvek za psihijatrijske poremećaje nije na visokom nivou, kao što je, na primjer, za dijabetes. Vi imate sjajne, jel tako, udruženja dijabetičara koje jako lepo, na primjer, funkcionišu. Što se tiče udruženja psihijatrijskih pacijenata, to je nešto što je malo, jel tako, na nižem nivou, da kažem, u zapadnoj Evropi je to nešto bolje nego ovde. Ali jednostavno postoje udruženja pacijenata koje poznaju problem, postoje zdravstveni sistem koji poznaje problem i svi ostali ga ne poznaju. Znači, komšinica ga ne poznaje, znači, mudrac sa šestog sprata ga isto ne poznaje, ti ljudi ne poznaju problem. Oni ne razumeju ceo taj problem i oni ne mogu da ga reše. Jednostavno, i oni će, jel tako, svojim savjetima koji mogu da budu najdobronamerniji na svetu, zapravo samo pogoršati situaciju. Znači, jednostavno, ovaj zdravstveni sistem ovakav kakav jeste, ima neke mehanizme koji mogu da se bore protiv tih oboljenja i ti mehanizmi su se pokazali dosta efikasni u velikom broju slučajeva. Znači, najbolja stvar koja je moguća jeste svako ko oseti bilo kakve simptome i bilo kakve probleme, treba što pre da se jednostavno javi stručnjacima koji znaju te probleme da se nose jednostavno s njim. Da, i ova epizoda je odlična kako za zdravstvene radnike kojima će sigurno biti zanimljivo sve ovo što vi istražujete na fakultetu, tako i za opštu populaciju, jer ja bih ovde opet svaki put kad pomenem ove lekove, ja pomenem i to da njih mogu samo psihijatri da propisuju, to je jako važno, i čak ne mogu ni psihoterapeuti, nego oni moraju da usmere pacijenta, to jest klijenta, osobu, kako se sad to danas zove, na psihijatra, jer samo psihijatar sme da propisuje ove lekove. E sad, baš zbog tog straha od ovih lekova, pacijenti i ljudi često pribegavaju nekim drugim metodama. Ja bih opet, kao što si i ti već napomenuo, zdravstveni stručnjaci su prvi korak u rešavanju ovog problema i tu smo i zato da pričamo, da rušimo ovu stigmu i sve ovo, zato što postoji mnogo šarlatana na ovom polju, postoji mnogo priučenih terapeuta, koučeva. Nemam ništa protiv, ali želim da ljudi osveste da gube vreme dosta na tom polju i da mogu njihovo mentalno zdravlje može mnogo da nastrada zbog tih nekih čudnih metoda lečenja. To čak ne mogu ni da nazovem lečenjem. Tako da kažem, osoba koja sme da propisuje terapiju jeste psihijatar koja može. To je zakonski jedino prihvatljivo. Nikakve metode, energije možda mogu ljudima da pomognu, ali ja se, ako neko ima anksioznost i ako to utiče na kvalitet života, prvi korak jeste zdravstveni stručnjak, po mom mišljenju. I znam da će sad ovo izazvati brojne reakcije, ali plašim se da je polje šarlatana preveliko u ovoj našoj državi. Postoji tu, kao što si rekla, postoje tu dve problematične stvari. Jedna problematična stvar jeste veliki broj prevaranata koji žele da jednostavno nekad čak nisu ni svesni da su prevaranti, nekad su ubeđeni da jednostavno to što oni rade je fenomenalno, ali postoji veliki broj prevaranata koji na odgovarajuće načine žele da dođu do svoje neke afirmacije, profita ili čega god. A sa druge strane, opet, mislim, kad smo pomenuli energiju, vibracije, postoji značajan broj populacije, pogotovo u Srbiji, koji je vrlo sklon ka okultnom. Da, da. Znači, koji je vrlo, vrlo velika sklonost prema okultnim stvarima. Znači, svugde se tu pominju iste stvari. To je neka energija. To su neke vibracije, to su neke nevidljive sile. To je nešto što ne možeš ni da razumeš, magično, ali ono bilje, ipak postoji. To ima na nekim sajtovima, magično bilje. bilo šta što ima tu neku nevidljivu komponentu, neke sile koje niko ne može da dokuči ovako, pa svakoj osobi, ukoliko neko počne da priča o tome, bih savjetovao da se samo malo počeše po glavi i da
razmisli. Možda stvarno postoji. Ja nisam ovde da negiram postojanje nikakvih viših sila, niti bilo čega, ali ta neka sklonost ka okultnom psihijatrijske pacijente pogotovo usmerava nekad u neke vrlo negativne fenomene. Znači, sekte su poprilično zastupljene, koje daju, jel tako, neki lažni osjećaj sigurnosti i pripadnosti koje kasnije dobijaju. Razni vidovi prevara su izuzetno zastupljeni. Tako da jednostavno kada se, i naravno ko će prevaranti koriste neke osobine, neko ko ima sklonost ka okultnom i neko ko propagira neki okultizam, to je jednostavno spoj koji funkcioniše i to je sve u redu do trenutka dok taj koji vlada veštinama okultnog ne krene da potražuje neka finansijska ili bilo kakve druge resurse osobe koja je jednostavno zloupotrebljena u tom celom odnosu. Tako da to je nešto što se dešava, zaista često. I na našim mislim, prostorima. Na našim prostorima, često, Vračara, svega, da, pa ima da. To... Baba Vange. Baba Vange, to je ono najstarije, sad su već evoluirali u razne te neke šamane i tako dalje. I mi smo cijelu jednu epizodu posvetili nadri lekarstvu, tako da ostavit ćemo link i za to i to postoji. Baš smo dosta pričali o tome, ali čim je nešto tako previše dobro i previše jednostavno, ljudi to treba da stanu i da razmisle. I ja sam pre mislila da to ne može mnogo loše da utiče na pojedinca, međutim onda je nama Roberto, koji je psihijatar i koji i vodi 2,5 psihijatra, rekao tu dok se to dešava i tu se gubi vreme koje možda nekom pacijentu može da pomogne i često se u takvim situacijama dešava to da pacijent tek se javi psihijatru kad dođe do neke ozbiljne psihoze, a nije moralo da bude tako. Vreme je nešto što je jako važno, pogotovo kod psihijatrijskih oboljenja, mislim, stvari. Da, najčešći put zapravo svake depresivne epizode i svega jeste izlečenje, ali nije uvek. I u nekim situacijama jednostavno zdravstveni sistem može da pomogne. Ukoliko neko čeka da se tih zapuštenih dijagnoza zaista ima puno. I uglavnom je njihov okidač neki, da kažem, čin nasilja ili prema sebi ili prema okolnom, gde više to jednostavno je toliko postalo očigledno da praktično sve jedno je više da li je skriveno ili nije skriveno, ljudi već znaju, je li tako? I u toj situaciji imate te zapuštene dijagnoze koje dolaze, jel tako, koje dolaze psihijatru, a već je, ali mnogo bi bolja bila prognoza jednostavno da se reagovalo u tim situacijama ranije. E sad, šta je po tvojom mišljenju dozvoljeno po tim najnovijim metodama i tehnikama za lečenje stresa? Tu sad o farmakološkim pristupima smo već komentarisale. Komentarisali, znači, farmakološki pristupi i terapija. Onda opet jedna vrlo poznata srpska reč koja se zove stress management, kako da se borimo sa stresom, upravljanje stresom i neke nefarmakološke mere. Imamo tu psihoterapiju, farmakoterapiju, ne, to nisu nefarmakološke mere, psihoterapiju, fitoterapiju i ne znam, neke tehnike. I tu sam isto, imam... nekako ne mogu da formiram mišljenje o tim nekim metodama za oslobađanje stresa, jer sada su svuda one tehnike disanja koje sigurno mogu da nam pomognu, ali ja tako kad pokušam da praktikujem i kad mi ne ide, samo se još više iznerviram i još sam više isfrustrirana. Pa to su sve dobre stvari. Mislim, postoji jako veliki broj jako dobrih saveta. Ono što se stresa tiče, ono što ljudi pričaju pod tim da srpska reč stress management, jeste to zapravo osloboditi se pozadinskog stresa i sačuvati fokus. To je u stvari osnova svega. Znači, sačuvati svoj fokus, sačuvati svoju koncentraciju na stvari koje se trenutno dešavaju i eliminisati pozadinske stresore. Znači, postoji serija problema okolo svake osobe. Međutim, ukoliko se prepusti svakom od tih problema, osoba dolazi jednostavno u situaciju da više ne može, ne znam, iskipeće kafa, je li tako? Znači, ne, super je što postoje problema na poslu, ali sada, je li tako, sada treba kafa da se skuva, je li tako? To je, znači, fokus jednostavno, i kod trivialnih zadataka to može da dođe do problema, a kamoli kod kompleksnih odluka i kompleksnih zadataka. Znači, onaj koji danas sačuva fokus, taj je pobedio. Taj je pobedio sve. I taj je na vrhunski način se rešio stres. A pozadinski stres je tu nešto što je prisutno i prisutno je sve više usled ove infodemije i tako dalje. Znači, to je prva stvar. Kako se fokusirati? Naprimer, fizička aktivnost je jedna od super načina kako se vežba fokus. Zašto? Zato što ako ja plivam, ne znam, bavio sam se plivanjem, da kažem, na nekom
blizu profesionalnom nivou. Onog trenutka, posle jedno 30 minuta jakog plivanja u tempu, vrlo je teško pozadinskom stresu da dopre do bilo čega, zato što jedino do čega želite da doprete je dah. Tako da u principu tu fokus, to pomaže fokusu i to pomaže da se isključi taj pozadinski stres. Znači, ukoliko ta intenzivna fizička aktivnost jednostavno nas oslobađa od tih svih stvari zato što se fokusiramo, prinudno telo nas tera da se fokusiramo na te stvari. Znači, to je jedna od načina. Drugi način je jednostavno, da kažem, opet jedna srpska reč, znači cancel kultura. Znači, jednostavno, ukoliko razmišljate o nečemu, samo ga isključite. Vidite prvo što se pojavi i samo, znači, jedino na što treba da se fokusiraš je to da se ne fokusiraš ni na što. I prvo što padne na um, jednostavno isključiš. Delete. Druga stvar koja padne na um, isključiš i posle 5-6 minuta verovatno bude bolje jednostavno, zato što jednostavno sve te stvari koje su zapravo nama tu kao stvari koje nam smetaju i koje nam odvlače pažnju, polako nestaju jednostavno iz spektra i možemo onda da se fokusiramo sve više. Postoji, jel tako, ne znam, ona tehnologija 1, 2, 3, 4, kad mislimo o nekim nevažnim stvarima. Znači, ne znam, 2 mirisa, 3 mirisa, 4 stvari koje mogu da dodirnem. Aha. Jedna stvar koja... I onda mislimo o tim nekim stvarima koje su tako repetitivne i onda jednostavno izgubimo fokus sa tih nekih stvari koje nam ometaju koncentraciju. To su isto načini, jel tako, načini svega. Što se tiče sad tih biljnih preparata, postoje, za mene ne postoji medicina koja je alternativna i koja je klasična medicina. Mm-hmm. Za mene postoji samo medicina koja dokazano funkcioniše i koja možda funkcioniše, a možda ne funkcioniše. Mm-hmm. I neću nikada kažem da ni jedna od metoda ne može da pomogne, ali postoje, jel tako, te biljni preparati koji dokazano mogu da pomognu. Naprimer, ekstrakt od kantariona je registrovan lek za depresiju i on pomaže jednako toliko dobro kao, na primjer, zlatni standard za depresiju escitalopram. Dakle, postoje jednostavno naučni podaci i postoje meta-analize koje porede serije ovih studija gde se ova dva leka porede i ta dva su poredbena. Sad, kantarion ima druge neke neželjene dejstva, znači i na kožama mogu da se pojave neke fenomeni i tako dalje, ali što se tiče te impotencije o kojoj pričamo, nju smo tu izbegli. Mm-hmm. Tako da neki pacijenti, na primjer, će preferirati impotenciju, ne znam, anorgazmiju, nedostatak erekcije, nedostatak ejakulacije, sve te ceo taj spektar seksualnih neželjenih efekata, a pristaće, jel tako, na te neke promjene na koži, uh-huh, i da se sakriju od sunca i tako dalje. Neki pacijenti će želiti ovo, znači kantarion je dobar lek za, i u našim nacionalnim vodičima on postoji zaista. Uh-huh. To što nema preparata, to je jedan veliki... To je drugi problem to što jest. Ovde jednostavno, mislim, pa evo, ako hoćete patike da kupite, mislim, uglavnom vam je bolje da odete u Beč i da vidite tamo, zato što su 3 godine stari. Jednostavno, nema svih tih preparata u Nemačkoj ili u, jel tako, Evropskoj uniji, imate jednostavno u apotekama te ekstrakte kantariona, postoji to da se kupi, da. Ima to sve. Samo pre nego što pređemo na drugu neku biljku, da napomenemo da to ne znači, zato što je kantarion biljka koja pomaže kod depresije, koja i postoji u vodičima, to ne znači da neko može da ubere kantarion sad na ulici i da sam sebi napravi čaj i da će to da mu pomogne. Zato što ljudi su skloni, neki ljudi, baš tako neko će čuti ovo, onda će da napravi ceo biznis od toga. Samo da kažem, to je jako važno. Ne zato što mi sad ovde nećemo da dajemo nekom recept kako se kantarion pravi, nego to isto se od kantariona pravi lek. Pravi se ekstrakt koji mora da prođe kroz razne procedure, kroz razne tehnološke postupke i tako dalje, da bismo dobili tačno to što će pomoći. Znači, ne može neko da ubere kantarion u bašti i da kaže, e, ovo vam sad leči depresiju. Može da pije čaj od kantariona ovako, kada govorimo o poboljšanju raspoloženja, ali u nekom, nekad govorimo o depresiji kao oboljenju, nego ovako generalno, ali kažem, moramo da vodimo računa o tome. Eto, kod kantariona je to baš izgodan primer, zato što se često ljudima podmeće jedno za drugo. Uh-huh. Mi imamo da kupimo po apotekama ceo niz suplemenata koji su na bazi kantariona. I ljudima se sad to podmeće, to vam je to. Ali ne, to nije to. Registrovan lek koji je tu za indikaciju depresije u Srbiji na bazi kantariona ne postoji. U inostranstvu postoji. Ovde ne postoji. Ovde postoje suplementi, a da bi nešto ne bi bilo suplement, da bi nešto moglo da se registruje kao suplement, ono mora da ima 10 puta manju koncentraciju od onoga koja je potrebna. Tako da u principu mi imamo te tu suplemente i ono što je najgore od svega,
Sad neko možda misli, ja ću sad uzeti 10 tih, pa ću dobiti jedan ovakav, ali to i dalje nije lek. To i dalje 10 suplemenata i mogu ljudi jednostavno zbog svega što se nalazi u tome da ozbiljno i naškode sebi. Znači, tako jednostavno, je. Trenutno takva opcija ovde ne postoji. Tužno je što ne postoji, bilo bi bolje. Mnogi lekovi koji, mnogi pacijenti jednostavno žele, ne, neću piti hemiju, ovo mi je kao neka biljka, pa će to biti kao malo... Da, mnogi pacijenti da. Bi jednostavno krenuli tim pristupom, ali nažalost ovaj preparat, ovaj lek nije tu. Da. Ali kad govorimo o ovim drugim suplementima, kada govorimo o valerijani, matičnjaku, kamilici, šta kamilica imamo još? Kamilica je super. Kamilica, lavandu, čaj od također. Kamilice, čaj od kamilice pred spavanje je dobra stvar. I matičnjak, ja obožavam matičnjak. Da. I to je dokazano da to je dokazano, deluje to, umirujući da. Na nervni Absolut. Sistem. Ali ne može niko da tvrdi kako to leči anksioznost i depresiju. Znači, ne, pomaže ne. Kod psihičke uznemirenosti, tako ja to volim da kažem. Šta još može tu kod napetosti, ali ne pričamo o za ovim psihijatrijima. Za valerijanu je isto da. Veliki nivo dokaza. Znači, to nije to za mene nikakva alternativna medicina. Da. Za mene je to potpuno jedna legitimna strategija lečenja. Ukoliko neko ima problema sa spavanjem, pa bolje neka prvo proba sa čajem od kamilice pre nego što krene na hemiju. To je sigurno, to je sigurno bolje. Mislim, to je nešto što treba da se koristi jednostavno. Tako je, ali opet ako to traje duže... Ali ako mislite da će izlečiti rak, ko misli da će da izleči rak ili tako nešto, to su već priče koje se graniče sa nekim prevarama, okultizmom, vibracijama i svemu ostalom o čemu smo pričali. Da li tako? Sljedeće pitanje koje se nadovezuje na ovu priču jeste kako stres utiče na naš san, i to je jedna od mojih omiljenih tema, na san, pa ćemo posle preći i na kognitivne funkcije, pamćenje, dobro, za odlučivanje smo već pominjali. Da, odlučivanje smo, ništa, san. Znači, san je, šta smo rekli za kortizol, on prirodno poraste ujutru, vozi nas u toku dana da bismo mogli da ispunimo to što se od nas očekuje i onda nas posle pusti kad odemo na spavanje. Međutim, ukoliko je dan toliko stresan i ukoliko nam se toliko toga nakupilo i ukoliko smo jednostavno čulno bili izloženi toliko mnogo stvari, nama je vrlo teško da mi odemo na spavanje zato što i dalje je taj kortizol poprilično veliki i mi ćemo imati loš san u principu. Nećemo uspeti da se jednostavno adekvatno odmorimo i adekvatno ispavamo. Tako da to je jedan od mehanizama kojim jednostavno se naš organizam brani. Mi možemo da ne spavamo celu jednu noć i ništa se neće desiti. U principu to je čak i ljudi savjetuju za terapiju, za neke od... Znači to da se ne prospava, da se jedna noć probdije i onda ovo može. Mm-hmm. Svaki čovjek je sposoban da probdije jednu noć. To nije komforno, to nije prijatno, ali moguće je. I ukoliko smo napravili sebi takav haos od dana, da se tumači da mi sada moramo nešto da uradimo, mi ćemo probditi tu noć. E, samo je dobro dok ovo kontrolišemo, zato što u nekim situacijama jednostavno nećemo moći ovo da iskontrolišemo i naš san će biti loš i nećemo uspeti da usnimo. Probudit ćemo se zbog nečega čega smo se setili i što je sad hitno i bitno i nećemo moći da spavamo. Tako da san u principu će patiti. Isto tako, ukoliko su se neke traume desile, naš mozak teško integriše traume u svoju memoriju. I onda, ako se desila neka trauma, jednostavno naš mozak će se opirati, zato što san je period u kome se zapravo sve informacije integrišu, u kome mi tražimo smisao između dve stvari koje nisu povezane i gde se mi zapravo menjamo, gde konsolidujemo memoriju i nastavljamo dalje. Ako je taj događaj toliko bio upečatljiv, on vrlo teško, jednostavno, mozak se opire da njega ubaci u memoriju i samim tim kako ga neće ubaciti, kako ga neće konsolidovati, pa neće spavati. Mm-hmm. I mozak se na taj način bori protiv takvog nekog događaja. Znači, i ovaj akutni stres, što se trauma tiče i svega toga, može da dovede do toga da jednostavno ne želimo da zaspimo. Mislim, mi bismo možda želeli, ali neće nam naša podsvest dati. Mm-hmm. A i ovaj, da kažem, izloženost ovom jakom, hroničnom pozadinskom stresu će nam jednostavno napraviti takav haos da se naši hormoni neće spustiti, telo nam se neće ohladiti i imat ćemo jednostavno problem. Da, ukoliko neko ima problema, također jedna od stvari pored ove kamilice, tuširanje, dugo tuširanje hladnom vodom, koliko ko naravno može da izdrži, generalno poboljšava usnevanje. Uh-huh. Tako da to je neki od, da kažem, nekih metoda koje ovako nemaju neke značajne neželjene efekte, znači ne hladna 4 stepena voda non stop, nego... Uh-huh. Nego da jednostavno nije. Koliko može, znači da bude neprijatno hladna, ali dovoljno neprijatno, dovoljno ipak prijatno da nam ne bude potpuno
jel tako? I onda jednostavno tom takvom vodom nekoliko minuta i bolje se jednostavno spava posle toga. Zato što jednostavno telo se onda hladi i mi tumačimo to kao poziv jednostavno za san. Mm-hmm. I onda uđemo u krevet, krevet je malo topao i to sve, jel tako, se izniveliše i zaspi se. To je jedan isto od strategija. Znači, san je mnogo važan. Znači, san sam po sebi, nedostatak i poremećaj sna nisu psihijatrijski problemi. Međutim, ukoliko postoje dugo vremena, mm-hmm. Ljudi isto kažem, nisam dobro spavao, probudio sam se 2-3 puta. Nije to to. Neko jednostavno ne može da spava duže od 2-3 sata. Mm-hmm. I ako to traje sada mesecima, to će rezultovati nekim psihijatrijskim smetnjama. Mm-hmm. Pa, kod koga se leči nesanica? Kod neurologa ili kod psihijatra ili kombinacija? Pa, dosta ovako, mislim, niko nije baš specijalizovan sve to, mm-hmm. međutim, postoje psihijatri koji su, da kažem se, nešto malo i specijalizovali za ovu oblast kod nas. Ovaj, postoji nekoliko jednostavno psihijatra, mm-hmm. postoje psihijatar, psiholog takođe. Mm-hmm. Mislim, da, ovdje, tu i psihoterapija dosta pomaže da se... Tako je. Da se poređaju prioriteti i da se smanji taj nivo dnevnog stresa. Pošto pa mi... psiholog je tu da do psihijatra ne bi došlo. Tako je. Znači, da, ukoliko neko samo psihoterapeut koji jednostavno može da na neki način, znači pacijent još uvek nije još uvek ni pacijent, znači osoba još uvek nije razvila psihijatrijske probleme, mm-hmm. samo je svesna problema da loše spava. Mm-hmm. I sada postoji nekoliko tih strategija kako pristupiti tome. A najgora moguća strategija jeste odmah otići na hemiju, sedirati se. I to na svoju ruku, što dosta ljudi ruku. Radi. Znači imamo mnogo sedativa rasprostranjenih. Alkohol je jedan sedativ, imamo benzodiazepine, oni su drugi sedativ. Sve to, do svega toga se, jel tako, vrlo lako i dođe. I onda se jednostavno na taj način ljudi uspavljuju, odnosno komiraju zapravo. Taj san nije toliko osvežavajući kao prirodan san i onda vremenom se zapravo se problem i produbljuje, zato što bez tih sedativa kasnije je još teže. Vezali smo naš san za te sedative i onda kasnije je još teže, jel tako, se dolazi do tog usnevanja. Tako da san je važan za te integracije informacije i stres može da ga poremeti. Da, a i sad kad smo već pomenuli alkohol i benzodiazepine, može doći do fenomena tolerancije i zavisnosti i kod jednog i kod drugog, nažalost, tako da ne na svoju ruku. A sad, čini mi se kao da osoba koja je pod hroničnim stresom ulazi u neki začarani krug, znači loš san, a znamo da loš san utiče i na tu konsolidaciju memorije. Kako taj, aj sad, danas pričamo o stresu, pa kako taj hronični stres utiče na pamćenje, na učenje, kažem, odlučivanje smo već obradili. To nam je jasno. Na učenje i pamćenje je, efekat je, zavisi, mislim, mi ćemo učiti bolje pod stresom. Međutim, u jednom trenutku, ukoliko taj stres postane previše intenzivan, on će jednostavno doći će do tog trenutka da ćemo mi odustati od tog zadatka. Znači, ja mogu da naučim, ne znam, predmet X na fakultetu za mesec dana. I toliko mi treba. Ako stvarno se potrudim, mogu i za 2 nedelje. Ali koliko god da se potrudim, ne mogu za 2 sata. Jednostavno za 2 sata i onda može doći jednostavno do odustajanja i do toga. Znači, to je problem. Inače, pod što smo većim stresom, to brže učimo. Uh-huh. Ali pod što smo većim stresom, to lošije konsolidujemo informacije. Znači, za konsolidaciju informacija je potrebno vreme. I tu je opet, kažem, ko dobije bitku za fokus, dobit će i bitku za sve ostalo. Zato što jednostavno ta konsolidacija informacija pod svim teretom informacija kojima smo izloženi ne nastupa na adekvatan način. I onda imamo onaj fenomen koji se često desi kod studenata, dođem, znam za ispit, međutim posle 5 dana ja praktično više ne znam ništa iz toga. Dakle, zato što jednostavno to je bilo pod stresom, bilo je u kombinaciji sa jako mnogo stvari i onda je došlo do takve situacije da jednostavno taj stres više je toliko uticao i toliko se to nije posložilo u glavi i toliko se nije sleglo da kasnije ta informacija jednostavno izlazi iz glave da bi nova informacija došla tu i tako dalje. Pogotovo ukoliko ima dosta raznorodnih stvari. Znači, stres će nam pomoći da brže učimo, ali stres nam neće pomoći da brže pamtimo. Svaki student razume, većina, ajde, da ne generalizujem. Ali da, učimo noću, ja sam kad sam bila student učila noću, položim ja te ispite lepo i onda ono što mene zanima samo se obriše. Pa dođemo do tih nekih stvari, mislim, cela stvar kod
svakog obrazovnog sistema jeste da on jednostavno ima neku svoju svrhu. Ukoliko je jedina svrha da treba da se reprodukuje x informacija u danu y, i ukoliko je to jedino što nam je potrebno za uspeh, onda ćemo funkcionisati na taj način da u tom danu y se fokusiramo da imamo što više informacije x i da dođemo do situacije da idemo onda dalje, u novo ovo sve, i onda kad se sve to završi, onda nastupa jedan, jel tako, jedan horizont iza koga ne vidimo više ništa jednostavno. Zato što toliko više ne znamo ni šta smo studirali zapravo. To se dešava često kod nas. Dosta ispita i dosta elemenata obrazovnog sistema su zaista zasnovane na tome da je potrebno vladati na pamet nekom informacijom u nekom trenutku, a posle toga šta ko i kako. Ali studenti, da se ne brinu, ocene nisu toliko važne. Važno je ono što ponesemo na kraju dana od znanja, i to, neki predmeti će nam biti zanimljiviji, neki neće. Bitno je da završimo to što smo počeli. Mislim, ja pričam sad kao student zato što sam ja sad na masteru, pa tačno ih razumem opet. Prisetila sam se kako je to učiti. A sad jedno filozofsko pitanje. Na koji način stres može da utiče na naše socijalne interakcije i odnose sa drugima? Iz priče većini ljudi će biti jasno, iz cijele ove priče, da dosta može da utiče na i međuljudske odnose. Pa da vidimo koje je tvoje mišljenje. Stres na međuljudske odnose? Pa zavisi opširno, kako. Znači, zato sam rekao da je filozofsko. Da, dosta. Ne, nije toliko filozofsko, nego opet ulazimo u ove stvari. Da li je stres od te konkretne osobe ili je stres neki pozadinski stres koji je tu zato što je nama nagomilano previše stvari u životu. Ukoliko je pozadinski stres u pitanju, on će uticati vrlo negativno, zato što jednostavno, pored sveg tog pozadinskog stresa, mi nećemo imati vremena da se posvetimo svim tim socijalnim kontaktima. Znači, ne postoji, ako je meni život već napakovan 100%, ja imam vrlo malo vremena da sada širim svoj krug poznanika, čak imam i problema da sa poznanicima sa kojima zaista mi je stalo da održim bilo kakav kontakt u toku nekog vremena. Znači, socijalni naš život pod tim velikim naletima pozadinskog stresa pati. I poprilično će se desiti, jel tako, nekoliko tih stvari. Jednostavno, udaljit ćemo se od nekih ljudi od kojih nismo baš planirali da se udaljimo, ali eto, jel te tako, život, to je to. To će da se desi, tako da to je poprilično loše. A što se tiče, znači, stresa samog, nama je potreban određeni nivo stresa, odnosno interesovanja. Znači, stres je u stvari dobra stvar da bismo stupili u kontakt s nekim i napravili određenu vezu s nekim. Znači, to je nešto što je potrebno. Znači, potrebno je da budem motivisan da bi stupio uopšte u interakciju sa nekim. Nečim. Moram biti motivisan. Ali ukoliko je ta motivacija previše snažna, onda imamo, jel tako, one fenomene kada se male devojčice onesvešćuju kada vide, ne znam, nekog pop pevača ili tako dalje. To je, jel tako, to je verovatno negativno. Opet, znači, umerena količina interesovanja i stresa prilikom svake interakcije zapravo pravi interakciju smislenom, zato što ukoliko mene nije nikakva briga i ukoliko ne osjećam nikakav stres, šta ću pred nekim reći? Nije to socijalna interakcija koja će da rezultuje bilo čim smislenim. Međutim, opet isto tako, ukoliko sam toliko napet, znači to se dešava pri intervjuima za posao, pri usmenim ispitima, ne znam koliko sad toga već ima na različitim fakultetima, jednostavno imamo taj neki fokusirani moment interakcije koji je sam po sebi stresan, tu ćemo dobiti lošije performanse ako taj stres nadvlada naše kapacitete da ga savlada. I ostale su mi samo još nekoliko stavki vezanih za stres, a to je ono što često možemo da vidimo, da ljudi koji se žale da su pod hroničnim stresom nekako imaju neke fizičke karakteristike koje ukazuju na to da su pod hroničnim stresom, a to je redistribucija masnih naslaga oko te neke centralne ose. Da li je to, mislim, ja znam da je povezano, ali samo da objasnimo ljudima zašto dolazi do toga. Kako masti se talože u predelu stomaka, vrata, ramena, lica i tako dalje, i tim ljudima je jako teško da izgube kilograme baš zbog tog poremećenog nivoa hormona u organizmu. Da li imaš nešto da nam tu... Pa postoji ta stres gojaznost koja izgleda baš upravo tako kao što si opisala. Znači, to je jednostavno ta gojaznost koja je uslovljena pre svega kortizolom. Opet vraćamo se na njega mnogo puta u toku ovog podcasta. Kortizol je taj koji nas sprema za teška vremena, za nešto što će da se desi i za nešto ovo. I sada naša mast oko ruku i nogu nije toliko korisna, ali naša mast oko trupa i glave je vrlo korisna zato što će naše vitalne organe sačuvati od hladnoće.
Tako da ta mast neće da sagoreva. Međutim, da bi mi jednostavno bili toliko spremni, ta energija se troši i onda praktično dobijamo, jel tako, dobijamo taj neki fenomen te ose jednostavno gojaznosti. Da, i sve više mladih ljudi koji tako imaju problem i žale se na to kao ja ništa ne jedem, a samo se gojim u tom predelu. Tako da eto ima to smisla da nauče da upravljaju stresom. To je stres gojaznost, mislim to da. Je maltene ušlo u domene popularne kulture, znači postoji jednostavno gojaznost izazvana alkoholom, gojaznost izazvana stresom i postoje, jel tako, karakteristike koje se na čoveku mogu videti i onda čovek gledanjem jednostavno sebe u ogledalu može da vidi šta je zapravo problem uzrok, i rešavanjem da. Tog problema rešit će se i ta gojaznost. Neće se nikad možda skroz rešiti, ali bit će bolje. Tako da to su načini, postoji ta stres gojaznost. I tu imamo još jednu stavku, a to je povećana potreba za slatkišima i za tom brzom hranom u tom periodu kada je taj period stresan. I tu isto može, mislim, to je sad dosta kompleksno jedno pitanje zato što tu, što kortizol utiče na druge hormone koji učestvuju u održavanju nivoa šećera u krvi, zatim tu ako utiče na san automatski sutradan, ako loše spavamo, menjaju se tu i hormoni koji utiču na sitost i na glad i tako. I sad sve to dovodi do toga, do jednog začaranog kruga, a rešenje je da pokušamo da pronađemo uzrok stresa ili bar da naučimo da upravljamo stresom. Ne znam da li se slažeš sa mnom ili imaš nešto da dodaš za ovo. Potreba za slatkim je vrlo jednostavno je objasniti. Znači, ukoliko mi smo pod stresom, mi treba da budemo spremni da reagujemo brzo. Ne možemo reagovati brzo ukoliko nam fali šećera. Šećer je osnovni energent koji koristi i naš mozak i naši mišići. Znači, da bi se što bolje spremili, moramo jednostavno da napunimo te depoje šećera da bi oni bili spremni. Ako nisu puni, nama organizam kaže napuni ih sada. Važno je zato što bit će nešto bitno. I onda, jel tako, tu je ta čokoladica i tu je sve to. To je zapravo neki subjektivan, postoje znači situacije kod dijabetičara i kod zdravih kada nam padne šećer i kada nam treba čokoladica. Znači to nije nešto što je stresom izazvano, to je nešto što je nije filozofski nego fiziološki izazvano. Znači jednostavno je pao šećer i treba ga nadomestiti akutno sada i zato tu treba da bude ta čokoladica ili tako nešto. Svaki dijabetičar kod sebe ima tabletu šećera ili nešto slatko da jednostavno u tim situacijama kada padne šećer interveniše. Tako da to je nešto što je dobro. Međutim, mi sad veštački dobijamo, jel tako, lažni signal da nama treba više šećera, u stvari nam ne treba, ali objasnite vi to sebi u trenutku kad ste pod stresom i kad je tu čokoladica oko. Da, i to ako je svaki dan, onda imamo problema dan. I sa kilogramima, to je još i najmanji problem, nego tu dolazi može doći do pojave insulinske rezistencije i raznih drugih stanja, ali dobro, o tome ćemo neki drugi put, nego poenta jeste da naučimo da upravljamo stresom. Ja ne znam šta bih drugo rekla za ovo, sebi šta bih drugo rekla. Da upravljamo stresom zvuči lakše nego što je zaista. Jeste, da. Evo, rekli smo nekoliko, da kažem, tih strategija, taj fizički, da. Fizička aktivnost je dobra. Šta tebi pomaže pored fizičke aktivnosti, šta ti pomaže da upravljaš stresom, da smanjiš taj nivo stresa? Tišina, jednostavno tišina. Ja koristim onaj metod koji sam rekao, jednostavno sve što mi padne na um, jednostavno ga izbacim iz uma i to kod mene jako dobro funkcioniše, da. Na primjer. Znači, samo mi treba sam sa sobom da sam nekih 3-4 minuta i ja mogu sebe da očistim od bilo kakvog stresa. I to sam naučio da radim u jednom trenutku i poprilično efikasno kod mene. Znači, jednostavno, šta god da se dešava, mislim, bilo je puno važnih situacija kad jednostavno samo mi treba 3-4 minuta samoće, ja ću sve to da obrišem i bit ću skroz fokusiran i to ću jednostavno uraditi. Opet, ljudi su različiti, ali ono što je najvažnije jeste nikako ne ići u neke, da kažem, drugačije vidove. Znači, mi možemo jednostavno da povećavamo ton našeg dopamina i da jednostavno eliminišemo sve što je pozadinski stresor i mi ćemo biti super fokusirani. I dopamin, samo za one koji ne znaju, izvini što te prekinu, dopamin je hormon nagrade. Tako ga ljudi znaju. Tako je, dopamin je, pa i on je ušao maltene u popularnu kulturu, da. Zato ga možda nisam ni uveo, zato što jednostavno dopamin, postoji ona pesma, ne znam, You're my dopamine, je li tako? To je... Ne znam, ali ostavit ćemo link. Bilo je u top listama, da, bilo je u top listama. Jednostavno, to je ušlo u popularnu kulturu. To je dopamin. Preko dopamina rade sve supstance koje izazivaju zavisnost. Znači i kocka, i alkohol, i cigarete, i kokain, i heroin, i sve moguće. Znači jednostavno imaju to. I sad, prirodna stvar jeste
da dolazimo do situacije da jednostavno stres pokušavamo na taj način da rešimo. Znači, mislim, možda možemo da istrčimo pola sata, ali to je teško, ali možda možemo da uzmemo flašu, je li tako? To je lakše. Da. Je li tako? Tako da neko ljudi su jednostavno bića koja teže manjem otporu i uštedi energije, tako da uzeti flašu je puno lakše nego istrčati pola sata. Tako da to se dešava. Takođe imamo i jako dobra stvar kod ljudi jeste što socijalna ta komponenta može da ih jednostavno oslobodi od stresa, zato što ukoliko prodiskutuju to svoje stanje sa nekim, to stanje u toj nekoj diskusiji mogu da se jave neka objašnjenja, jel tako, zato što prva osoba će nekad čak nije ni potrebno da druga osoba kaže bilo šta, samo je dovoljno, jel tako, da se izbaci to iz sebe kroz te neke socijalne kontakte. Tako da ukoliko jednostavno to neko, da kažem, produktivno druženje i otvaranje sebe ka okolini pomaže. I tako ima, mislim, stvarno, svako ima nešto. Mnogi ljudi imaju hobije. Da. Jer prilikom tih hobija jednostavno oni se savršeno fokusiraju na taj hobi i onda potpuno izlaze iz tog jednostavnog kruga stresa. Da. Tako da mnogo ima načina. Jednostavno neki su zdravi, neki su manje zdravi. I vrlo je teško, jel tako, imamo i situacije gde to se okrene jedno protiv drugog. Imamo jednostavno, ako hobi postane obsesija, onda on kreće zapravo da smeta. Evo me. ako, na primer, socijalni kontakt postane toliko bitan da ne možemo više sami da budemo, onda je to isto problem. Ako samoća postane toliko bitna da jednostavno onda imamo opet drugi problem, zato što, kažem, svaki od ovih mehanizama, ukoliko krenemo da treniramo, postoje i ljudi koji su jednostavno opterećeni time i opterećeni, ne znam, ishranom, mislim, sve su to dobre stvari, ali u nekom, jel tako, meri gde ne opterećuje našu aktivnost. Ali opet imamo i propagandu koja nam, jel tako, servira časopis gde treba da izgledamo kao da nemamo ni decu ni posao. A to je taj pozadinski stres konstantan i to spada u pozadinski stres, to što nam se nameće i te notifikacije i svašta, tako da ono što meni pomaže jeste fizička aktivnost, psihoterapija i ove neke biljčice. Ja tu volim da popijem čaj od matičnjaka, nekad neki suplement sa valerijanom, ali kažem, opet ne bih voljela da generalizujem, jer možda ono, kao sad, ja idem na psihoterapiju pa svi treba da idu, naravno da ne, ko može sebi to da priušti, ko to želi, super, ko ne, i to je u redu. I tako, svako mora da nađe svoj neki balans. Lako je reći, teško je to pronaći, ali to je valjda i taj životni put, ne znam. Pa dobro, da je lako, mislim, ne bi bilo ni interesantno, jednostavno. Tako da to treba shvatiti kao jedan izazov koji je ispred sebe. Svaki dan je jedan izazov koji dolazi tu i koji traži od nas da uradimo nešto dobro i da uradimo nešto bolje, da budemo bolji posle tog dana kada jednostavno zaspimo pred taj dan, ukoliko kažemo, evo, ovom danu sam uradio ovo, ovo i ovo. Moj plan je za sledeći dan sledeći, mi vrlo brzo izađemo, zato što ono što često ljudi rade, opterete ih te velike stvari, opterete ih te dugoročni planovi i onda oni prestanu na mikronivou, kako se i dolazi do tih dugoročnih ciljeva, oni prestanu da jednostavno ulažu napor i onda na kraju jednog trenutka opet javlja se frustracija. Tako da jednostavno ne bi bilo zanimljivo da je lako. Jednostavno teško je, život nije napravljen da bude lak, nikome nije bio lak, nije bio lak pre 5000 godina kada smo se borili za hranu, neće biti lak ni za 5000 godina kad ćemo morati, ne znam, da vozimo, ne znam, svemirski brod kroz galaksiju, ne znam šta će da se desi tada, ali jednostavno nikad nije bilo lako i neće biti lako, ali jednostavno u tome je neka zanimljiva od svega. Lepo je, pa da. Da. Svaki dan iznad zemlje je dobar dan. Tako je. A što se tiče projekata na fakultetu, da li bi još nešto podelio sa nama što je od značaja? Pa da, radimo nekoliko stvari, mislim. Radimo ono što je nas zapravo zanima u nekom, da kažem, već sam napomenuo ovu viziju, jel tako, gde će pacijent doći pa će mu se izmeriti svi mogući parametri, pa će onda krenuti da pije lek, na taj način kako je to preporučeno i onda će mu se izmeriti koliko ima u krvi i onda će svaki pacijent uvek biti savršeno doziran. To je nekoliko, dakle, projekata i nacionalnih i međunarodnih. Radimo aktivno na tome, zaista. Mislim, da će ljude zanimati kada je to otprilike, kada vi smatrate da će to biti moguće u praksi? Da se meri koncentracija leka u krvi. Pa evo, ja se nadam za nekih 6 meseci do godinu dana. Odlično. Komercijalno, onako da može da se jednostavno to uradi. Do tada je još uvek, jel tako, na nekim, da kažem, niskim granama. Jednostavno,
Biće tu problema, mislim, postoji vi, ako hoćete, svako ko hoće da uvede neku intervenciju u kliničku praksu, to nije, jel tako, tek tako, eto, sad se neko pojavio, pa će sad da meri lek i to je sad super, jednostavno. Postoje neka regulativa koju treba ispoštovati, postoje neki standardi koje treba obezbediti i jednostavno bez toga ne postoji način da se to komercijalno uopšte nađe na tržištu. Jednostavno, to mora da bude tako i mora da bude na adekvatan način protumačeno i propraćeno odgovarajućim dozvolama odgovarajućih regulatornih tela. Tako da treba će nam vremena, ali verujem da će za nekih 6 meseci do godinu dana to moći da se radi komercijalno jednostavno. Pacijent vidi, ne samo za psihijatrijske lekove, već za lekove, lekovi koji se koriste za kontrolu zgrušavanja krvi, za antiepileptike, za lekove koji su zaista... Odlično. Koji su zaista korišćeni i gde je stvarno problem ako se ne pogodi ta doza. Tako da u principu to je neka, da kažem, jedna od vizija, to je taj klinički deo, a u prekliničkom delu, preklinički deo je onaj gde mi pokušamo zapravo da objasnimo mehanizam bolesti. Imamo jedan projekat gde mi manipulišemo sa životinjama na onaj način koji bi izazvao jednostavno neke psihijatrijske fenotipove. Inače, životinje su poprilično slične ljudima i na njima možemo obaviti neke eksperimente koji će nam objasniti zapravo šta se dešava sa mozgom. I sve ove strukture, amigdala, hipokampus, one kod postoje i kod laboratorijskih miševa i laboratorijskih pacova. I mi sada životinje izlažemo nekim stvarima kao što je, na primjer, prenatalna infekcija, kao što je, na primjer, izolacija, dugotrajna izolacija, jel tako? Znači, to se... Sad ovaj COVID kako je bio, to je bio vrlo ovako popularan projekat zato što izolujemo životinje i gledamo kako to utiče na mozak, pa onda vidimo tehnikama magnetne rezonance kako to utiče na strukturu. To je jedan od projekata. I imamo jedan projekat koji je, da kažem, oportuno nastao zato što smo videli jednostavno da jedni od naših linija mutanata imaju smanjeni mali mozak. I onda taj mali mozak je se pokazao kao zaista interesantan, zato što smo napravili, kažem, slučajno je došlo do tog projekta, ali videli smo da jednostavno genetskim inženjeringom smo izazvali vrlo fokusirane, jel tako, probleme na malom mozgu tih životinja i sada pokušavamo da objasnimo taj jednostavno efekat i da napravimo model ataksije. Znači, postoji mali mozak je zapravo uključen u hod, u kontrolu hoda, tim naši miševi hodaju, naši mutanti miševi ne hodaju baš kako treba. A to je ataksija, nedostatak pokreta, ali tako? Neki čudni pokret i zaboravila sam što zapravo znači ataksija. Ataksija je zapravo poremećaj bilo kakve koordinacije pokreta. Znači u ovom slučaju u hodu mi imamo, znači tako što pokret i jednostavno voljna kontrola pokreta nije na adekvatnom nivou, mali mozak je jako uključen u to, tako da jedan projekat je zaista usmeren i na mali mozak, znači nema veze sa emocijama, na primjer, ni psihijatrijskim fenotipovima, ali ima veze sa, jel tako, kontrolom pokreta i hodom. To je projekat koji radimo također. I to su baš lepe vesti. Prvo, za 6 meseci do godinu dana očekivala sam neki mnogo duži period, tako da jako lepe vesti. Rekao sam, ja se nadam. Da, znači, da, naravno, nećemo sada se... Budućnost je misterija, tako jednostavno, je, da. A i što se tiče ovih prekliničkih studija, samo da naglasim za naše gledaoce da su ove životinje, da to prolazi kroz etičke komitete, da ne misli niko da neko samo uzme životinje i tako ih radi sa njima, nego to vi morate da dobijete različita odobrenja pre toga, pa tek onda te životinje ulaze u te prekliničke studije, ali tako? Životinje, jednostavno, ljudi moraju da shvate, mislim, postoji veliki, da kažem, i pritisak protiv tih bilo kakvih eksperimenata na životinjama, a postoji i jedan nehaj sa jedne druge strane gde ljudi ne gledaju te životinje. Znači, te životinje su laboratorijske životinje koje se koriste za ispitivanje. Zahvaljujući tim životinjama, mi danas imamo insulin kao lek. Mi danas imamo sve te stvari. Znači, neke stvari jednostavno moraju proći kroz te životinjske eksperimente na životinjama koji će onda pokazati da li nešto se dešava ili objasniti nam neke stvari koje posle možemo da lečimo. Znači, postoji jednostavno etička komisija koja vas proverava i etička komisija, tu imate i veterinari, tu imate ljude koji procenjuju čemu su zaista te životinje izložene i da li je benefit toga što vi radite zaista značajan. Mi ovde pričamo o teškim psihijatrijskim oboljenjima. Znači, svaka saznanja koja nam objašnjavaju teška psihijatrijska oboljenja na životinjama, će zapravo predstavljati jednu stepenicu ka tome da mi možemo ljude da adekvatnije lečimo od nekih psihijatrijskih bolesti. Dakle, to je korist.
ono što se dešava sa životinjama jeste njima smanjiti jednostavno izloženost bilo kakvoj patnji. Međutim, uveriću evo svakog slušalca podcasta da su te životinje koje su u tim laboratorijskim uslovima pa jedno 1000 puta bolje tretirane nego životinje koje se koriste za ishranu koje postoje tako, u svim supermarketima. Da. Tako da ljudi nekako, kada kažu eksperiment na životinjama, misle da smo mi neki, ne znam, sad tu doktor, zli ljudi koji mrze te životinje i koje žele da im naude, a da, ne znam, a da ljudi koji koriste, ne znam, koji rade u industriji mesa, na primjer, da su oni, eto tako, to tako mora. Da. Situacija je često obrnuta, tako da vrlo su kontrolisani ti eksperimenti na životinjama i šta god ko mislio, treba samo jednostavno da se uputi u adekvatne regulative kako to sve funkcioniše i shvatit će da je to nešto što je jako važno i što je izuzetno, bez čega jednostavno nećemo moći da objasnimo ni mozak, ni mnoge druge organe. Da. A sada smo pominjali ove projekte koji se dešavaju na farmaceutskom fakultetu i vi dosta sarađujete i sa, na toj katedri sarađujete i sa psihijatrima, jel tako? Tu su uključeni psihijatri na doktorskim studijama, jel tako? Jeste. Imamo jako dobro, mislim, nama je strateški partner Institut za mentalno zdravlje i Klinički centar Srbije. Radili smo i sa Vojno-medicinskom akademijom, klinikom za psihijatriju, praktično vrlo širok dijapazon psihijatrijskih bolnica. Kliničke studije sprovodimo na pacijentima, pre svega Instituta za mentalno zdravlje. Kažem, eksperimenti, kliničke studije su zapravo eksperimenti nad ljudima, tako da regulativa je tu još ozbiljnija jednostavno. Tako da ljudi tu imaju sad isto neku zadršku prema tim kliničkim ispitivanjima. U nekom trenutku jednostavno to mora doći, taj lek ili ta intervencija mora pokazati svoju efikasnost na ljudima i to mi radimo da bismo došli do toga. Odlično. I ljudi zamišljaju da se klinička istraživanja dešavaju negde tamo u svetu, a dešavaju se i kod nas. Samo što ja moram da kažem da je kod nas dosta manji broj kliničkih istraživanja nego u svetu zbog sistema, rekla bih, tako jednostavno. Pa nismo dobro pristupili materiji. Jednostavno, strateški pristup je bio od starta loš. I onda, znači, mi dolazimo do toga da, na primjer, ukoliko, evo, mi smo prošli kroz to, na primjer, ukoliko vi želite ovde da izvršite bilo kakvo kliničko ispitivanje, tu postoji serija problema. Uh-huh. Regulatornih, kako doći do te zapravo etičke dozvole, znači dozvola da je nešto po pravilima struke u skladu sa dobrom kliničkom praksom. To je ovde, se radi na jedan način. Ukoliko želite u bilo kojoj zemlji Evropske unije da to uradite, postoji njihova regulatorna agencija koja je često i manje stroga nego naša regulatorna agencija. Da. I onda dolazimo do jednostavno situacija da mi gubimo ovde, jednostavno gubimo taj posao odavde polako odlazi, industrija stagnira polako, zbog toga što jednostavno opterećeno je prevelikim tim regulatornim telima i prevelikim tim... Ja bih dodala presporim. Sve je to jednostavno jedan posao. I ukoliko neko, mislim... Gde god da koči, biće problem. Mi imamo ovde akademsko. Znači, ja imam akademsku studiju gde zaista, mislim, imam godinu dana da pribavim sve moguće dozvole i to je sve u redu, to je tako isplanirano, niko ne ide. Znači, financijer je Evropska komisija njih ne zanima u principu kada će to biti, njih zanima samo da to bude urađeno na adekvatan način. Postoji pregršt vremena, mi plivamo jako lepo u tome. Mm-hmm. Međutim, postoji komercijalna ispitivanja gde jednostavno sponzor, odnosno onaj koji finansira ceo taj tok svega, želi rezultate što pre i sa što manje troškova. Tako je. I onda kada dođete do tih situacija da jednostavno neko vam onemogućava to, mi onda imamo uvek, kažemo, pa da, naši su jeftiniji, ne znam, monitori ili lekari nego što bi to bio neki američki tamo lekar. Jesu jeftiniji, ali i te cene polako, jel tako, rastu i došle su do neke situacije i sad ukoliko se optereti to sve, mi dolazimo do situacije gde ćemo to tržište praktično izgubiti ukoliko se ne dozovu neka regulatorna tela pameti i ukoliko ne dođemo do situacije da sve to funkcioniše na jedan mnogo jednostavniji način. Zato što broj studija koji se izvode ovde opada, asimptotira polako ka nuli, čak ću da kažem, mi dobijamo, mislim, ta klinička ispitivanja će se i dalje nastaviti da vrše i postoji ta neka negativna, jel tako, konotacija tog kliničkih ispitivanja. U Americi najbolji lekari sprovode kliničke ispitivanja, od njih se to i očekuje, zato što oni su ti koji su u poziciji da jednostavno
da dobiju ruke. A mi imamo vrhunske stručnjake, samo da. Sistem da obezbedi da i kod nas to bude jednostavniji proces i da se ulaže i ovde u ta klinička istraživanja. Ulagalo se tradicionalno, postoji dosta dobra istorija. Nažalost, kažem, u nekih prethodnih 2 do 3 godine, znači imali smo jednu ekspanziju kliničkih studija pod COVID-om, zato što su ljudi odjednom postali vrlo zainteresovani za zdravlje kao takvo i onda su investicije i filantropske, industrijske bile usmerene ka tamo. Sada ljudi postaju zainteresovani ka nekoj vojnoj industriji, ali tako u svetlu događaja u ovo i onda sad jednostavno cela ta klinička ispitivanja to polako i prirodno opada i na globalnom nivou, a ukoliko ne date konkurentno tržište nekome ko želi da uloži neki novac u neki proces, jednostavno tog tržišta više neće biti. A ovo o čemu smo sve pričali, o ovim projektima koji se dešavaju na fakultetu, ljudi mogu da čitaju na vašem sajtu koji se zove NEMO, odnosno Laboratorija za neurobiologiju emocija. I ostavit ćemo isto link u opisu ovog videa i za to tu može sve da se prati. Ljudi mogu da prate šta vi to radite. Ima dosta informacija, ja sam pogledala, baš je... Tako je, rekla si i na početku. Mi imamo jedan pilot program gde pokušavamo nauku da približimo jednostavno krajnjem korisniku, odnosno gde od rada koji je objavljen u nekom stručnom žurnalu, mi pravimo uz pomoć alata veštačke inteligencije jedan reels, jedan jednominutni video koji u najkraćim crtama jednostavno objašnjava taj rad. Biramo naravno radove koji su interesantni, na primjer niste znali koliko zapravo nedostatak fizičke aktivnosti, koliko depresivnih slučajeva na svetu izaziva. Ili kako zagađenost u urbanim sredinama utiče na naše mentalno zdravlje. Postoje radovi koji su rađeni ozbiljni. To mi smo pokušali da kroz te jednominutne videe koje radi AI, znači imamo jednostavno ceo zapravo video, mi se tu ni ne pojavljujemo. Slike je napravio Mid Journey, ne znam, Murph koristimo za voice over, za one captione i tako dalje. Koristimo InstaText, koristimo ChatGPT da nam jednostavno da nam to svede sve. Znači koristimo te metode veštačke inteligencije da napravimo taj jedan minut što je efektivniji. Da. Imamo nekih 10-15 videa za sada, ali trudimo se tako da svako ko jednostavno želi da vidi šta se ovde dešava i ko želi da ovo prati, ima Nemo Science, naš kanal na Instagramu, koji je, da kažem, centralna stvar. Znači, planiraju se i drugi kanali, planiramo razne stvari. Za sada je to jedan pilot program koji, eto, zapratite ako mislite da ovo nešto, da je ovo nešto što može da bude. Meni je zanimljivo, ali samo da se ljudi ne zbune, kada kombinujemo nauku i veštačku inteligenciju, naprimjer, vi kada napravite taj reels, kako vi znate, mislim, pored toga što znate, vi svi vrlo dobro da tumačite naučne istraživanja, kako se kontroliše da li je veštačka inteligencija napisala taj tekst kako treba? Da li vi ubacujete to pa samo vam... vi ubacujete tekst, a on samo od toga napravi video, ili kako, to je jako bitno. Mi ubacimo jednostavno ono što mi radimo na sledeći način. Otprilike dobijamo jedan članak i mi ga prvo pročitamo i razumemo. To je ključno, jel' tako? To je tu, bez toga, da se ljudi ne zbijaju, jer hoće ljudi da zloupotrebljavaju to. Znači mi prvo pročitamo to, vidimo o čemu se tu radi, vidimo koji su ključni, jel' tako, ključne poruke tog rada. Kada vidimo to, tek tu nastupa veštačka inteligencija. Ona nam omogućava da tih nekoliko ključnu poruku ili čak jednu ključnu poruku, težimo na tome da bude jedna, pa će neko ko želi da malo detaljnije možda i pročitati rad, otići, ili tako. Želimo tu jednu poruku da damo, na taj način uz taj takav uvod i takav kraj tog reelsa, tako da imamo i na početku, vrlo interesantno, na početku nam se postavlja pitanje. Ukoliko je neki korisnik, jel tako, Instagram platforme zainteresovan da vidi odgovor na to pitanje, on će nastaviti da gleda taj video. Ukoliko nije, jel tako, on će nastaviti dalje, to nije nikakav problem. Jel tako, ne idemo na to da imamo nešto mnogo pratioca, ne idemo uopšte na to. Znači, ovo je pre svega jedan edukativni sadržaj, nema nikakvu drugu poentu osim toga. Tako da, u principu, to radimo. Posle toga dajemo jednostavno takve instrukcije chatbotu da on nama kaže na najbolji mogući način kako da osmislimo i to pitanje, kako da osmislimo i taj tekst, da to ljudima bude jasno, da to ljudima sve provlačimo kroz jezički AI koji se zove InstaText, koji nama daje to da bude onako lepo. Ja, na primjer, jako dobro govorim engleski zato što sam živeo jako dugo u inostranstvu, ali ne govorim kao profesor sa Oxforda književnosti.
E, pa ti neki AI softveri mogu da načine vaš jednostavno engleski tako da bude baš upravo tako. Da, da, da. Tako da to zanimljivo. Je dobro. Spoj onda... nauke i tehnologije. O tome isto ima dosta da se priča. Da. Ali korisno je. Ništa ljudi, nadam se da vam je epizoda bila zanimljiva i korisna. Pišite nam u komentarima vaše mišljenje. Podelite ovu epizodu sa svojim prijateljima ako želite. I to je to. Uživajte.